Kad su cvetale tikve, Dragoslav Mihajlović. Evo, lišeni slave svoje, u poniženju velikom stojimo, vođeni silom kuda nećemo. Danilo Vučenik od 13. do 15. od 13. do 14. veka. Prva glava. Ne, neću se vratiti. Otišao sam još pre 12 godina, a ovde u Estersundu već sam 8. Imam porodicu. Vidite onog beloglavog dečaka tamo. Da, liči, jeste Šveđanin. Moja žena ga je rodila kao devojka pre mene. Drugi su ovde običaj. Dao sam mu svoje prezime. Oca i onako nije znao. Sada se zove Arne Sretenović. Jedva se naučio da izgovori celo svoje ime. Učim ga da govori srpski. I da vidite, idemo od ruke. Dosta je bistar. Već 4 puta sam ga slao zajedno s njegovom majkom burazeru Vladi u Beograd. Poneli bi pare, razume se. Burazer ih je sa svojima, on ima ćerčicu i sinčića, slao na more. A kako bih inače objasnio zašto ih šaljem? Ovi blesavi Šveđani misle da je Jugoslavija čitavo jedno more. Ne bi mogli ni da zamisle da je neko bio u Jugoslaviji, a da nije bio na moru. I ja, kad pođem, oni kažu, on je otišao na svoje more, on ne može bez svog mora. Meni je ovde lepo. Pre 4 godine žena i ja smo nekako skupili malo para, uzeli kredit i počeli da dižemo kućicu izvan grada. Ovde je to veliki luksuz. U Beogradu sam živeo među dušanovačkim kućercima, pa bih to hteo i tu. Kućica mi je skoro gotova. Nije još sasvim gotova zato što se ja oko toga baš i ne lomim previše. Stalno nešto oko nje ili po baštici prčkam. A i ova ti je zemlja nekako jalova. Tek što se jedan sneg skine, već počinje da se sprema drugi. Leta onog našeg, tako reći, i nema. I uvek se nađe nešto posla. Moj klinec me obožava, a ne mogu da kažem volim i ja njega. Jedanput prolazim ulicom, a on stoji s nekim svojim drugarima i hvali se. Moj stari u Jugoslaviji bio šampion. Novine su o njemu pisale. A ja nisam bio jugoslovenski prvak, bio sam prvak Srbije. 2 godine u velteru i polu srednjoj. I sve armijski prvak u srednjoj, kad sam služio vojsku. A svoje majci Arne kaže, kad smo ono letos bili u našoj Jugoslaviji, kad smo se Inge i ja uzeli, želeo sam da imamo decu i rekao sam joj, ako mi ne rodiš klinca, ostavit ću te. Ali u početku nismo mogli, a posle, kad je prešla 30. nekako je počela da se boji. Naravno, još da to nije kasno, jer ona može da rodi. I ako bih navalio, rodila bi ga. Ali onda sam pomislio, možda bih bar tog straha mogao da poštedim i rekao sam, Inge, ti se izgleda bojiš da rodiš. Ona kaže, ne znam čega se više bojim, toga da rodim ili toga da ćeš me ostaviti. Znaš šta mi je lekar još onda bio rekao, a meni je sad već 34. Pa u redu, rekao sam. Možda nam više dece i nije potrebno. Dosta nam je naš Arne, ako se ti složiš. A ona počela da mi ljubi prljavu bluzu. Volimo se ja i moja Inge, istina, ne onako kao da nam je 18 ili 20, ali volimo se, pomalo kao drugari, pomalo možda kao invalidi, ali volimo se i ne pričamo mnogo o tome. Na Dušanovca sam išao s najlepšim curama, bio sam zvezda, lomile su se oko toga koja će više da trze na mene i pravile sebi reklamu ako bi išla sa mnom. Ona ide s Ljubom šampionom, govorile bi, a moja Inge nije lepa, ima kraću nogu i vanbračno dete. Kad je imala 12 godina slomila je nogu i ostala je kraće za 3 cm. Nije ništa strašno, ali primećuje se. Tako je i Arnea rodila. Mislila je da će to tipa zadržati, a tip sačekao da se on rodi pa nestao. I čudesna stvar, volim je. Nekada sam cure stalno menjao, a nju čak i ne varam. Valjda sam omatoreo. 38. mi je. Moja Inge ume da bude i džendrljiva, kao i sve ostale blesave žene. Ona isto ume da zakera. Opet si uneo blato u kuću, zašto ne brišeš noge i opet je tvoje blesave novine i ovde si mi se popeo s tvojim sindikatom i uopšte. Po tome su nam, kao što vidite, običaj isti, ali kao što sam ja naučio da poštujem švedske i ona se naučila da poštuje naše. Nekad u Jugoslaviji voleo sam da žvalavim, nije oko čega. Otkako sam otišao, međutim, prvo jezik, a onda i sve drugo, postao sam ćutljiv. Ovde svet u ostalom i nije baš mnogo pričljiv. I kad dođem kući neraspoložen ili ljut, ili kad me uhvati moje ludilo i ćutim, ona me ne dira, ćuti i sama. Nije to za ženu baš mnogo prijatno, ali moja Inge i to podnese. A kad me prođe, onda možemo po starom. I mada takve stvari ipak retko činim, obično gledam da im pomognem na neki drugi način.
Kad neki naš čovjek iz Jugoslavije ovdje baš zaglavi, ja ga i kući odvedem. A narod ovdje nije loš, ali nekako tvrdi na paru. Otac za sina ne zna, sin za majku. Svako ima svoju računicu i svoju kasu. I retko jedan drugome u kuću zalaze, a moja Inge nas dočekuje sa osmehom i kaže tipu srpski. Mi volimo naša Jugoslavija. I pere mu prljave gaće i kuva mu pasulj sa slaninom i sarmu. I prebira po našem vešu i odvajamo moje stare košulje, dok se malo ne snađe. I kad nas je prošle godine jedan takav tip okrao, ništa strašno, trpio jedno moje odelo i neke sitnice, ali ja sam se jeo kao mjesec, eto kakvi smo. Ona mi kaže, nemoj da se sekiraš, sav je bio propao jadnik, mi ćemo zaraditi drugo. Pre dve godine sam se opet bio zapio, dešava mi se to povremeno, i onako pijan samo sam seo za volan i odjurio pravo za Jugoslaviju. 8 dana nisam dolazio na posao i mirno sam primio otkaz, kriv sam, šta ima da se bunim. Ali moj sindikat se pobunio i ovdje je sindikat veoma jak. On, kažu, ima pravo da vidi svoju domovinu, on ima pravo da vidi svoje more. Kakva smo mi zemlja ako našem najboljem radniku ne možemo da dozvolimo da vidi svoje more? A ja kažem, nisam imao pravo, a nisam imao ni volje nikoga da molim, iako mi se posao baš nije menjao. Svih 8 godina sam u istoj fabrici i lepo im ljudski kažem, šta se bre zezate, kakvo more, kakvi bakrači, niti sam na more išao, niti koji đavo, bio sam se naždrekao, zato bi me u mojoj Jugoslaviji najurili. A ne, kažu oni, svoje doušnike zato ne otpuštaju. Otpustili su te zato što si sindikalista, a uz to ti si još bio i bolestan. Mi to možemo i da dokažemo, ne smeju zbog toga da te otpuste. Glavu dajem ako je iko od njih išta od toga shvatio. Oni prosto misle da smo svi mi udareni, kevemi. I kad prođe ovuda i čuju kako uličimo naše pesme i ovakve suze valjamo, oni misle nismo čitavi, leba mi veze nemaju. Ali ovako rezonuju, ako si ti lud, slobodno i to možeš da budeš i imaš pravo na to. Samo nemoj da napraviš neki izgred. A za mene su ovako mislili. Taj sigurno jeste udaren, ali kad to njemu dođe, on predoseti pa sedne u kola i ode u njegovu ludu Jugoslaviju. Je li napravio neki saobraćeni prekršaj? Nije. Je li učinio nešto drugo? Nije. E pa onda u redu. Zar za nas nije još i bolje što je otišao? I prilično se gužva oko toga napravila. Čak su i neke sindikalne novine počele da me brane. Izlazi ovdje jedan takav listić, on je, kažu, bio bolestan. Došao neki dasa iz tih novina, ma jo, kaže mu ja, niti sam bio bolestan, niti je uopšte potrebno da se oko toga pravi neka gužva. Naći ću drugi posao. I stvarno sam to odmah mogao, ali onda mi moja Inge kaže, kažeš da si kriv. A ja tebi opet kažem da mi to ne možemo da razumemo. Kako možeš da budeš kriv? Ne možeš da budeš kriv, bio si bolestan. Jer kad neko usred radnog vremena iznenada zaustavi mašinu, baci kombinezon i ode u fabrički klub i tamo za 3 sata popije 20 flaša piva i poslovođu koji dođe da ga pozove da se vrati, otera u materinu i gađa praznom flašom, a onda, onako u košulji po hladnoći, sedne u kola i neko dodjuri, tako da mu žena i dete 5 dana ne znaju gde je. I tek se pitog dana, ko zna koliko daleko odatle negdje u Austriji, osvesti i javi telegramom. I zatim se mirno vrati kao da se ništa nije ni desilo. Onda to stvarno niko živi, ovdje ne može da shvati. Ko to ovdje radi? Ko je to ovdje ikad uradio? I baš zato što ne možemo da razumemo, mi moramo da mislimo da si bio bolestan. To je kao nekakva menstruacija. Kod vas ih izgleda imaju muškarci. I kad ih već imaju, imaju pravo na njih. Zato pustite njih, neka oni to sami teraju. Nemoj ih zadržavati. I stvarno su me vratili, a kad sam prvi put došao na posao, samo što mi na ulazu nisu slavoluk bili postavili. U stvari, ja sam ovdje pomalo popularan, opet zbog boksa. Treniram fabrički klub, a osim toga radim i ono što u Jugoslaviji nikad nisam ni pomislio, u sindikatu. Kad smo se Burazir Vlada i ja pre 3 godine streli u Italiji, ja mu to ispričao, on se prosto upiše od smeha. U Jugoslaviji stvarno ni za što drugo osim za cure nisam znao i za boks, da bome. Kod kuće naravno imam naše ploče, ali tamo ne volim da ih slušam, rastužim se. Ne volim da uznemiravam Arnea i Inge. On, moj sin, izgleda voli ih. U početku ih je puštao da bi valjda meni ugodio, a poslije ih zavoleo. A ja, kad se zaželim, dolazim ovamo. Malo mi je lakše od kako ovdje ima naših. Gotovo 6 godina bio sam jedini Jugosloven u celom Estersundu, a sad nas ima gotovo 600.
Kad su počeli da dolaze, očima nisam mogao da verujem. I ovde malo žvalavimo po naški, malo pevamo po naški i malo plačemo po naški. A onda odemo svako na svoju stranu. U stvari, ja im ovde dođem kao nekakav drveni advokat. Kazujem im kakvi su švedski zakoni, na šta imaju pravo, na šta ne imaju. Prevodim im kad im šta zatreba, ovaj klub, tu prostoriju, švedski sindikati su im dali. Ja sam im tom sredio. Dosta njih sam u fabrici u kojoj radim zaposlio. Kada se pripremaju one naše priredbe, ja im za folklor obezbeđujem narodne nošnje i to pozajmljujem od Šveđana. Njihove su muške nošnje, slične slovenačkim. Snalazimo se kako umemo. I tako, često sam ovde. Često sam ovde i sačekujem one koji dolaze. Ispraćam one koji odlaze. A oni dolaze i odlaze, a ja ostajem. I kad me uhvati moje ludilo, kad se smrči, Inge i Arne hodaju oko mene na prstima. Inge, tada kaže moje ženi, Inge, srce mi puca. A ona kaže, vidim ljuba. U početku je strahovala da ću otići. Nastrahovala se jadnica pored mene. Ti ćeš ljuba, kaže, jednom otići od nas. Sešćeš na voz i ostavit ćeš nam tvoja kola i tvoju kuću i nećeš se vratiti. Ostavit ćeš nam kola i kuću umjesto sebe. A šta će nama kola i kuća umjesto tebe? Ne budi luda, kažem ja njoj. A ona mi još ne veruje. Ne budi luda, nikud ja neću otići. Nikud ja bez tebe i Arne neću poći. I kažem, u početku mi nije verovala, a sad zna. To mora tako da bude, proći će me. I kad me vidi takvog, srpski mi kaže. I ona se uči da govori srpski. Pa ljuba, idi malo u tvoja Jugoslavija. Sver je dobar. Ali za tebe Jugoslavije najbolji na svetu. Idi malo u naša Jugoslavija. To naša Jugoslavija, ona kaže zato što smo svi mi, i ona, i Arne i ja, imamo dvojno državljanstvo, i švedsko i jugoslovensko. To sam također sredio, a ja joj kažem, ti Inge, kao da si se na Dušanovcu rodila. Tada uzmem od fabrike nekoliko dana neplaćenog odsustva i oni su na to navikli, pa mi više ne prave pitanje. I sednem u kola, pa po tri dana i tri noći vozim kao lud. Ja sam inače pažljiv, oprezan vozač i ne volim da jurim, ali tada nemam vremena ni za spavanje. Za volanom samo po 2-3 sata odremam. Tek kad dođem do austrijske i naše granice, zaustavim se. Svratim u neki motel, okupam se, ljudski se ispavam. Jedanput sam tako 16 sati prespavao. Obrijem se, presvučem i polako pređem preko granice. Tada uđem u Ljubljanu ili Celje ili Maribor. Niže da idem, nemam hrabrosti. O Beogradu da vam i ne pričam. Zastanem i parkiram se pored trotoara. I tako ostanem u kolima. Spustim prozore, gledam oko sebe i slušam. I verujte, Slovenci sasvim dobro žvalave po naški. Ništa se ne razlikuju. I tako, ne izlazeći iz kola, presedim po pola sata ili sat ili dva. Onda polako krenem natrag. U povratku, negdje na benzinskoj pumpi napunim rezervoar benzinom, zatim pređem austrijsku granicu, zastanem pa iz dovoda natočim po punu šaku. Trljam ga, njušim i on mi miriše na Jugoslaviju, namažem se po licu, po kosi, po grudima. Kući se vratim umoran kao kuče, a moja žena mi kaže, ti si se ljuba podmladio, a o tome kako sam došao ovamo, o tome joj ne pričam. Šta će njoj to? Nije ni potrebno da zna, to ću sam nositi, to je moja stvar. Druga glava. Kao klinci, mene su mangupi na Dušanovcu zvali Ljubav Vrapče. To je zato što je Keva htjela da ima lepo vaspitanog sina, pa me naučila da kitu zovem Vrapče. I u školu sam već išao, a tako sam je zvao. Mangupi čuli i eto ti. Za vreme rata moj burazir Vlada, koji je 5 godina stariji od mene, radio je ilegalno. A mi, ja, Joval, Jolpaz, Miša Cvrčak, Pera Patak, mi ništa, zezali smo maglu. Ponekad smo buraziru ponešto i preneli, ali ko te za to pita? Niti smo znali šta nosimo, niti nam je to bilo važno. Uglavnom moje materi, koji je stalno bio na polju, morao da šljaka da zaradi za klopu, ostavljao me na miru. Keva me također nije dirala. Iako mi je Švedica bila punih 7 godina mlađa od mene, ja sam bio Kevin ljubimac, njena maza. Jedino mi burazir nije dao oči da otvorim. Lešio me kako stigne i kako me dohvati. A onda 42. on ode u šumu. Jedne noći Germanci dođeše po njega. A on im đalnu gotovo na oči. Još mu je krevet bio topao kad su ušli. Oni zbog nečega ne drpiše ni Ćaleta ni Kevu. I tako i ostade. E, tada nastade raj za mene. Naokolo već počelo bombardovanje. Škola ne radi, vratim se s posla, učio sam zanat, pa noga. Niko te ne pita ni gde si ni šta radiš. U leto 44. meni Patku i Jolpazu jedna kurva kelnerica što se ševila s nekim Germancem istog dana skinula jumfer.
Stojimo nas trojica kod bioskopa kad najđe Stole Apaš. Klinci, kaže, a on vršnjak mog burazera. Jel biste vi večeras nešto uboli? Mi mislimo zeza se, gledamo ga belo. Kroz pola sata kaže budite kod kupatila. Skupimo se mi tamo još pre vremena, a pantalonice nam ovako trepere. Malo zatim dođe i Stole, vodi još neke. Tu ste, kaže, dobro, da krenemo. Ukupno nas osmorica, pođemo pored kupatila, izbijemo na šumicu, zatim ivicom oko nje, sve do njene druge strane, tamo prema zvezdari. Stole kaže, de sad, posakrivajte se. Zavučemo se u neki šumšuljak, ni nos nam se ne vidi, čekamo. Već polako poče da pada sumrak, ćutimo tako 15 minuta. Pitam Jopaza, šta je bre ovo? Ne znam, kaže. More, da mi idemo, prebiće me maturi kad vidi da nisam kod kuće, a Stole već sikće. Ćuti tu majku ti balavu. U to se na ivici pred nama dosta daleko napred pojavi neki Germanac. Ne vidimo ga dobro. Vidiš samo kako se ljulja u širokim čizmama i kako mu se na opasaču klati bajonet. U rukama nešto nosi, kao nekakve konzerve. Dođe tako na 30 metara do nas pa sede na travu. Upola se i on sakrio i puši. Sad se više nema kud, čekamo i dalje. Malo zatim evo i nje. Ide istim putem kuda i on i osvrće se. Ni nju dobro ne vidimo. Vidimo samo da nije baš mlada i da ima malo krive noge. U ruci nosi neku torbicu. Germanac kad ona priđe ustane, zagrlije i oboje se uvuku u šumicu. I sad više ne znamo gde su, unutra već mrak. Stole malo pričeka pa četvoronoške odbaulje napred. Mi i dalje onda čučimo. Tako potraje boga mi pola sata. Najzad evo Stoleta. Zove nas rukom. Pazi sad, kaže, Germana će sad da ode, ona će još malo da posedi unutra. Čim on izađe, mi ćemo da je se privučemo. Kad dam znak, skači. Vas dvojica držite noge, vas dvojica ruke, ja joj neću dati da viče. Pođemo za Stoletom četvronoške, uvučemo se u šumicu. U to tamo negde pred nama Germanac od nekud ustane kao da izraste iz onog šušmuljaka. Obuče bluzu, sagne se, valjda da je poljubi i pođe napolje. Ona ostane sedeći. Vidimo je sasvim jasno samo glavu, puši. Počemo da je se primičemo i Germanac već zamače za ivicu, promiče pored drveća. Kad ona odmakne, Stole polako ustane i još pognut mahne nam rukom. Pred nama tamo žena ustaje, još puši, ali polako prikuplja prnje oko sebe. Stavlja u torbicu one konzerve. Na prstima, krijući se za žbunja, sasvim joj se primaknemo. Onako od pozadi Stole odjednom skoči pravo na glavu i obori na zemlju. Šaka mu je pritisne usta i potmulo viče. Drži je, drži je ruke. Pritrčimo i mi i napravi se čitava gužva. Ne zna se ko koga drži. Ona se rita, brani i u toj zbrci odjedanput nam se nekako izmigolji i vukući se naguz izmače se metar dva. Sa crvenim flekama na bledom licu, gotovo zagušeno, nemajući vremena ni da ustane, sa zadignutom suknjom nad belom, pomalo debelim butinama, otuda psuje. Ma šta hoćete, majku vam slinavu? Hoćete minđu, a? Hoćete minđu? Pa evo vam, deda, vas vidim što možete. Mi se zbunismo, gotovo da se pokupimo, ali Stole, kao da je samo to čekao, skoči kao zec i već je uskoči između nogu. Zgrabi je za butine i zavali na leđa. Nervozno poče da se otkopčava. A ti, kaže, a ti šta hoćeš? Hoćeš da kažemo četnicima pa da te ošišaju? Jel to hoćeš? Pa onda nama. Drži ruke, šta bleneš? Kad smo se svi izređali, ona se onako raščepljena, znojava, jadna, polako uspravi na laktove. Jel vas ima još koji? Jel vas ima još, majku vam ništačku? Svu ste mi bluzu iscepali, majku vam u stranu. Nećete valjda da mi je kupite. Bolje da iscepate. Kako ću ovakva kući? Jel vas ima još takvih mrtvuva, majku? I psujući, žmuri od besa. Glava treća. Posle smo Patak, Jopaz i ja počeli da služimo apašu kao skakavci. Trčali smo onako kud bi nam rekao da idemo, da prenosimo neku poruku nekoj šolji ili nekome drugom, da sklonimo nešto što ne bi hteo da bude kod njega ili nešto slično. Ne, ništa nismo drpisali, samo 2-3 puta nešto Germancima i to pred sami kraj. Apaš nije voleo takve stvari, hteo je da otme recimo, hteo je da prevari na kartama, ali da ukrade nije voleo niti je to uopšte radio. Uopšte on nije voleo ništa da radi zašto ne bi imao publiku. I nekoliko puta smo mu asistirali u nekoj tuči. Voleo je, na primjer, da prebije nekog džulova na pijaci i to je uglavnom bilo sve.
Onda je došlo i oslobođenje. Moj burazer vlada je u Beograd stigao valjda s prvom jedinicom koja je u njega ušla, a prvi posao koji je u njemu imao da obavi bio je da mene olaši. Kako je on za to sa pašem saznao, veze nemam. Tek već je sve znao i odrao me na mrtvo ime i prezime, a odmah zatim su paša i druge starije među nama pokupili u vojsku i oterali na front. I tako se prvo Stoletovo društvo raspalo. Nekako, međutim, još za vreme rata, a pogotovo posle njega, kod nas je odjednom postao vrlo popularan boks. Moj burazer se za vreme rata zajedno sa ilegalom, a možda i koristeći ga kao zaklon za nju, time bavio. Apaš je to također radio, a posle njega već gotovo da nije bilo klince na Dušanovca koji to nije pokušao. Mita, Majmun, Ivica, Lepi, Sveta, Džambas, svi. Samo nas nekolicina smo u tome bili malo uporniji i nešto ipak postigli. Svi ostali su pre ili kasnije otpali. A to znači da u to vrijeme na Dušanovcu gotovo nije bilo klinca koji nije znao da se maklja. Stole, razume se, baš među njima i skuplja svoje novo društvo. A boks je takav, možete naučiti dobrim stvarima, da osjetiš da se ne umire od svakog udarca i učinite gotovo neustrašivim ili čak i mudrim, da više ne primaš sve tako kako izgleda, a možete i za ceo život preplašiti ili ti i dušu zatrovati, tako da počneš da uživaš u tome što u čoveka možeš da udaraš kao džak. Stole je stvarno bio neustrašiv, jer ako se to ne može reći za Majmuna, a pogotovo za Džambasa, od Apaša je zaista mogao da postane dobar bokser, samo da ga je to interesovalo. Pritom, svi smo bili u Radničkom, a Radnički zna se čiji je bio klub. Tako, jedno vrijeme dok on još nije bio potpuno prestao da trenira, a već je oko sebe imao i Ivicu i Majmuna i još nekolicinu, iako mu se Radnja tek razvijala. Cajkoši su bili ti koji su njega i njegove s jedne strane jurili i opet upravo Cajkoši ti koji su ga s druge strane kao svoga štitili. Ipak, 45. i 46. još su bile isuviše vruće za takve stvari. Ni 47. još nije bila sasvim dobra. 48. tek počela je da se priprema ono zlatno doba Paševo, koje će zatim trajati gotovo nekoliko godina. A ja u to vrijeme nekako sam se bio otkinuo. Stvarno sam već bio zagrejan za boks. 47. na Omladinskom prvenstvu Beograda zauzeo sam drugo mesto u welter kategoriji. Sve dotle, iako sam pomalo počeo da treniram još 45. bio sam ne samo potpuno nepoznat, nego sam i sam boks i boksersku dvoranu shvatao kao mesto gdje se uglavnom možeš dobro zezati. Redovno trenirao, naravno nisam. Međutim, bio sam ono što se zove darovit. Mada dugih ruku i visok, gotovo mršav, bio sam dosta brz, pa čak za početnika imao sam i dobru tehniku. Već tada umeo sam da udarim žustro i jako, i levom i desnom. Dosta sam dobro radio nogama i kako sam imao i odlične reflekse, teško me je bilo pogoditi. Dosta sam bio i srčan, nije me bilo lako uplašiti. I pri tom, što za boksera također nije ni malo nevažno, imao sam i prilično simpatičnu njušku. Već tada sam počeo da stičem svoju publiku. Još posle ovoga, posle Omladinskog prvenstva, tako reći kao klinac, postao sam bokser s kojim se u buduće mora računati. Tada u finalu nekako sam do njega dospeo. Sreo sam se s Jovicom Čauševićem, kasnijem državnim reprezentativcem, koji je bio godinu dana stariji od mene i imao duži staž u boksu nego ja. On nije bio nikakva klasa, bar je takav utisak ostavljao. Bio je levak i imao desni gard, koji je za mene gotovo do samog kraja bio priličan problem. Uz to saginjao se, hvatao rukama, nije bio nesklon da u gužvi udari glavom. Kažem, nije ostavljao bog zna kakav utisak i stvarno nije bio veliki bokser, niti ga se danas iko seća, ali je zato bio jedan od onih koji umeju da smrse konce mnogim boljima od sebe. Samo asovi su uspevali da izbegnu njegove zamke i da ga pročitaju. Samo njima u stvari nije bilo potrebno mnogo da ga čitaju. Ja tada to ni izbliza nisam bio. Nastupao sam samosvesno, bio sam u stvari srećan što sam njega dobio i u početku gotovo sam uspeo da ga zbunim. Uspeo sam da mu nametnem svoj stil, ne puštam ga blizu, stalno ga presrećem direktima i kad god mi se ukaže prilika bombardujem ga krošejima. Nekoliko puta sam ga baš dobro odalamio. Pred kraj već imam dobijenu rundu, publika navija za mene, a oko ringa gomila dušanovačkih mangupa, napred vrapče viču. Tada gotovo pred sam gong on mi se nekako uvuče u klinč i niži od mene prosto mi iskida pleksus. Pokušavam ja da mu se izvučem, izmičem mu se, gledam da ga tako pogodim da ga odgurnem i u tom izmicanju on me potkači aperkatom. Učini mi se da ću da progutam svoj sopstveni jezik, prosto kao da mi zapade u grlo. Ipak nekoliko
Nekako, ipak nekako ostadoh na nogama. Pružim od ozgo 2-3 direkta i on se malo odmiče. I iako mi se dobro mutilo u glavi, još 2-3 udarca, 2-3 eskivaže, udari gong. Publika da poludi. Odem u svoj ugao, a malo se kao provodim, sednem. Jel te dobro potkačio? Pita me trener, neki Miće Stefanović. Kao maljem, kažem. Nisam to znao. Pa govorio sam ti, veli on i ljuti se. I stvarno mi je čovek govorio, ne puštaj ga, kaže blizu, kao da ja to ne znam, beži od klinča. Gledaj da ga steraš u ćošak, to ga izneda zbunjuje. U drugoj rundi sam oprezniji, piplam nešto direktima, pretim u krošejima, ali sad više nisam siguran da sam prvu dobio, moram da krenem. Pođem polako, kljucnem ga 2-3 puta direktom u čelo, a on je tu osetljiv koliko i bizon. Načinim fintu desnom i nekako mi se zgodi, dobro ga odalamim desnim krošeom. On to izdrža i pobeže u ugao. Sad si mislim se moj. Počnem iz daljine da radim kao mašina, direktima, da ga ne bih promašio, pa da izgubim ravnotežu i čekam ga da mi se namesti na kroše. Ali nikako ga da ga dobro potkačim, beži mi, levo, desno, saginje se i sitnim mrkim očicama kao u divljeg vepra, stalno me gleda pravo u oči. Najzad odjedaput se saže kao jež, opet mi se uvuče u pleksus, tu me valjda samo 2 puta opali. Dok me ne otvori i buf, opet onaj aperkat, ja ovako raširenih i ruku i nogu na leđa. U publici čini mi se tajac. Odmah skočim na noge, sudija mi broji. Tresem glavom, okrećem se oko sebe, skakućem. I tek sada čujem da publika ula. Svi stoje. Na 7 zauzmem gard. Još ne čujem sasvim dobro. Još mi sve izgleda kao da je u jastuke umotano. Opet počnemo. On me sada prosto juri. Ja uzmičem, a levu stalno držim ispred sebe. I tako nekako izdržim do gonga. U pauzi sedim u uglu mrtav preplašen. Dotle sam imao već oko 30 mečeva. A posle ovoga sam izašao na ring još oko 130-140 puta, ali nikada se ni pre ni posle toga nisam osjećao tako smrvljen. Sedim onako i mislim, beži ti lafe iz ovih konopaca dok još imaš vremena. U trećoj rundi samo što nisam bežao, pokušavam da držim strvinu na odstojanju, tražim ga od ozgo, kvrcam ga u čelo, ali on me napipao pa me juri kao mrtvo konja. U životu sam doživeo svega 2 klasična nokauta, a svega sam 8 puta u borbi uopšte bio oboren. On me tada načeo i u trećoj me oborio. Tada je još iz rata nekako pomalo bio u modi jedan udarac koji se zvao swing. To je bio krvnički udarac, nalik na kroše, ali malo od ozgo polu opruženom rukom koja je nekako ubrzo bio i zabranjen. Ja ga nisam koristio, to mi je pomalo već ličilo na ubijanje, ne na boks. 3 puta mi u trećoj rundi opet ulazi u pleksus, otuda me otvarao, zatim je dolazio levi aperkat pa kratki desni kroše i onda mi levom od ozgo isplovio swing. 2 puta sam mu izmakao, tako da umalo sam nije pao. Društvo se naokolo smejalo. 3. put me ipak našao, uvo. Odleteo sam na pod kao da me šutnuo nogom. Izgubio sam, naravno. Istina, opet sam ustao, ali jedva sam izdržao do kraja. U to vreme još nisam sasvim shvatao šta je kondicije i to mi baš nije bila jača strana. Čudim se što na sudija nije prekinuo ranije. Posle toga sam, kažem, boksovao još 140 puta i za sve to vreme izgubio sam svega 9 borbi. 4 puta od toga on me tukao. Nikako nisam uspevao da mu nađem slabu tačku. Laž je to da ima boksera koji nemaju slabu tačku. Svi ih imaju. Oni za čiju se nije saznalo bili su svakako i veoma dobri. Ili imali su i sreće da nesretnu dasu koji bi umeo da im je napipa. Ja sam, na primjer, važio za čvrstog boksera. Umeo sam i dobro da udarim i da podnesem velike batine. I nisam imao staklenu bradu. Ali od aperkata sam se čuvao kao od žive vatre. Ako me neko tako zgodi u bradu malo jače, teško sam ostajao na nogama. To je valjda od sklopa vilica. Moji zubi zaista nisu baš najpravilniji. Isto tako, u eskivaži sam se čuvao od saginjanja. Na kraju sam se od toga gotovo bio i odviknuo. Jer ako me neko tako, dok sam sagnut, pogodi krošeom uvo, ja padam kao sveća. Ni svi sveći ne mogu da mi pomognu. Tako sam ja mome prijatelju Čauševiću vremenom postao stalna mušterija. O tom prvenstvu, a i o ovom meču, i meni novine su dosta opširno pisale. I mada sam u finalu izgubio, čak me proglasile za nekakvu malu boksarsku nadu. Posle toga sam najzad stvarno počeo ozbiljno da treniram. Nekako upravo tada preuzeo me trener Miša Poparsić. Čovek koji je podigao nekoliko odličnih boksera.
On mi je poboljšao rad nogu, usavršio mi udarac, tako da sam vremenom počeo da udaram kratko i žustro, gotovo nevidljivo, i pritom razorno, nabijao mi kondiciju. To je bio čovjek koji me odlično poznavao i koji je, znajući koliko volim da se zezam i da jurim ribe, umeo da uveče navrati i mojoj kući da prekontroliše da li sam na vreme legao. A i ja sam se, moram da kažem, najzad ipak bio naučio na disciplinu. Retko sam kasno išao u krevet, a pušio ni pio, recimo, nisam nikad. Pa ipak, mada sam iduće godine kao junior lako postao prvak Beograda i Srbije u welter kategoriji, Čaušević je već bio senior, a 50. i 51. kao senior prvak Srbije u polusrednjoj, za sve vreme sa Čauševićem sam svega jedan put uspeo da izvučem nerešeno. A tek u našem posljednjem susretu, kad sam bio u vojci i kad sam stvarno bio pun kondicije, uspeo sam i da pobedim. I to mi je bio prvi i posljednji put. Uloge su nam se za to vreme menjale. Ja sam postao teži i dospeo u polusrednju, a on je ostao u velteru. Kad je on dospeo do polusrednje, ja sam već bio u vojsci i odavno u srednjoj. Ali toliko je na mene kao na mušteriju bio navikao da me redovno jurio i u težoj kategoriji. Znate li kako se čovek osjeća kad pred sam meč mora da popije 3 litra vode? Ni toga se on nije plašio. Uz to ja sam već postajao poznat. Počela sam da dobijam i nokautom od 4 međunarodna meča, jedan put sam boksovao nerešeno, a 3 puta pobedio. Pa je na mene sada već sebi pravio reklamu. 49. na prvenstvu Srbije u welter kategoriji bio sam veliki favorit, ali sam eliminisan još u pretakmičenju, on me je to bio presreo. I nikad to nije bila lepa borba, ali uvijek bila veoma uzbudljiva, a ja bih u njoj redovno bio taj koji je dobio batine. Nikad to neću razumeti. Izlazio sam na kraj s ljudima s kojima on ne bi mogao ni da sparinguje. S takvima pružao sam partije o kojima bi se mesecima pričalo. Nekoliko puta su me na rukama u slačionicu odneli, a onda bi mi došao on. Prosto bih video kako mu je škembe od popijene vode naduveno kao fudbal i tukao bi me. Zatim je bilo došlo vreme kad sam i ja njega počeo da obaram. On bi pao i kao da je tamo čašu vode popio. Skočio bi i odmah bi opet počeo da me maže. Tek posljednji put, kažem, kad sam u vojsci dobio nagradno odsustvo, baš u vreme otvorenog zvezdinog prvenstva, tek tada sam uspeo da ga jedan jedini put najzad pobedim. Tada je on zaista već bio isuviše mali da bi mogao da mi naškodi. Glava četvrta. A onako inače koliko sam među konopcima postao bolji i koliko sam boks ozbiljnije shvatao, toliko sam bio sve veći trubač. Moj matur je radio, burazir je komitetu radio. Ja sam radio slovom nikakvih problema. Snabdevao sam se u diplomatskom magazinu, u preduzeću Janku Lisjeku bio sam ljubimac. Iako među najmlađima u radionici sam najprije bio brigadir, a onda zamenik šefa. I umeli smo da zasučemo rukave. Mangupi su me slušali kao matorog. Umeo sam da kažem, mangupi, ovo ima da se svrši. Nema da se ide kući dok ne bude gotovo. I ostali bi, nemaš da brineš. Moj diša nije propuštao moj meč. Kaže, Ljubo, jel ti treba neki dan za trening? Jel ti treba da izađeš? Samo kaži, ja bih u pola radnog vremena uzeo torbicu na rame. Idem na trening. Pa s nekom šoljom na Savu ili u bioskop. Voleo sam ribu, brate. Pošto sam uveče morao ranije da legnem, obično sam i danju vodio u šumicu. S trolejbusa bih sratio kući po mantil i imao sam jedan svetli, specijalni mantil, jedino za to. Nju bih ostavio na ulici da me sačeka. I dok bismo polako prolazili Dušanovce, mangupi se kikoću. Vrapče uzeo beli mantil. I trčalo se, đavo bih znao zašto, kao mutav. I trčale su, đavo bih znao zašto, kao mutave. Obično bih s jednom išao ozbiljno, nju bih čuvao, a naokolo sam klao sve što bi palo pod ruku. Ali posle 2-3 meseca i to bi mi dosadilo. Probušio bih i nju. I aj dalje, našao bih drugu ozbiljnu. 7 jumfera sam tako odneo. Ni sam ne znam zašto su te slepice trčale. Ni sam ne znam na što su te slepice trčale. S tipovima na Dušanovcu živeo sam dobro. Ne diram ja njih, ne diraju oni mene. Dosta njih su mi bili navijači, ali mnogo su mi mrzeli, baš zbog riba. Oni jesu bili da sovi, nema je zbora i svi su imali svoje cure. Ali dok je moj bio čitav Beograd, oni su imali relativno uzan teren. Dušanovac, Autokomanda, Voždovac, 2-3 ribe sa Zvezdare koje bi ubrzo prestale da budu interesantne. 2-3 sa Kalenića i to je sve. Sa Karaburcima su ratovali i tamo nisu imali pristupa. Slavija je za njih bila nekako velika, raštrkana. Nije imala svoje zborište i tu se nisu snalazili. Crveni krst opet bio je pomalo gospodski. Oni su uglavnom mogli samo da ih menjaju između sebe.
A to već nije dobro. Kakav je to što ako su ti curu s kojom ideš ševila trojica mangupa na ulici, iz ulice. Negde oko 50. stole apaš je bio na vrhuncu. To je bio crn, ne baš mnogo lep momak. Imao je gustu, pravu crnu kosu, koja mu je uvek dosta lepo stajala, iako ju je nekako počinjala gotovo sa polovine čela. Retko je čoveka gledao u oči, uvek je pogledom nešto tražio naokolo, kao da se na sve što mu pričaš pravi lud. Bio je dosta nizak i u odelu činilo ti se ništa naročito, ali kad se svuče na Savi, nisi mogao da mu se ne diviš. Na njemu je ležao mišić na mišiću, svaki tanak i svaki na svom mestu. I elegantan kao cura, koliko je u ramenima bio širok i jak, toliko si ga u pasu gotovo šakama mogao obuhvatiti. Ruke, nadlanice, podlaktice, nadlaktice istetovirane. Najviše riba je na Savi uhvatio. Umeo je što se za oplodu iz cuga po tri puta gore dole da je prepliva. Tada je imao valjda 26, kao i ostali mangupi negde radio, kao mašin bravar, ali je i tamo izgleda umeo da se posvađa i da udari. Često je menjao preduzeća. Nije se u stvari tačno ni znalo gde radi. Živeo je s Kevom, koja je primala neku penzijicu, lovu od plate joj valjda nije ni davao. Na desnoj potkolenici na specijalnom kaišu u kožnoj kaniji stalno je nosio sjajnu kao brijač oštru utoku, ali retko ju je upotrebljavao, jer sem iz boksa negdje bio pokupio neke štosove iz džuda. Dirneš li u njega, isto ti se hvata kao da si se našalio sa zmijom. Budi siguran da te sutra ni rođena majka neće poznati. A to se zaista moglo desiti samo frajeru. U njega obično niko nije smeo ni da dirne. Obično je on bio taj koji je nasrtao. Mislim da u to vreme nije olešio samo onoga koga nije hteo. Glavni štos u to vreme na Dušanovcu bio je da nekoga prebiju bez veze, radi zabave. Kad nigde ne bi bilo igranjca, nigde se ne bi započeo poker, nigde u blizini ne bi bila neka nova riba. Kad bi se pogledao posljednji film, društvo bi bez veze žvalavilo na pijaci ili pred bioskopom. Tad bi neko rekao, ajde da nekog olešimo, ajde, rekli bi. Ako do bioskopa ne bi sreli nikoga nepoznatog iz nekog drugog kraja ili ako od nekud ne bi naišao neki tip s ribom koga bi pred njom mogli da odelju ili bar da orezile, obično bi se nađonjali kod trolejbuske stanice. Dva, tri klinca skakavca bi se nacrtala u samu banderu. Kad bi trola stala i društvo počelo da se istovaruje, oni bi se zakačili za nekog čilagera. Gurnulo bi ga ili bi mu opsovali majku ili nešto slično. Dušanovčani su znali za što, sprogutali bi i gledali da što pre ispare. Onaj koji nije bio verziran, međutim, klinca bi pojurio, dohvatio bi ga za uvo ili bi mu opalio šljagu. Tada bi društvo došlo fol u zaštitu. Ako bi to bio neki čilager, penzioner ili neki mekan tip, stole apaš bi ostao kraj zida. Gledao bi šta se radi i grickao bi šibicu. Ako bi pak mušterija bila oficir ili neki mlađi žvalako koji se ne bi dao, umešao bi se i sam. Čovek bi zatim ostao da leži, a oni bi se zezajući se pokupili dalje. Posle bi stola rekao, ajde sad na sovanje, sutra treba da se šljaka i razišli bi se na spavanje. Negde oko 50. na Dušanovcu se osetio deficit u ribama. Oskudevali baš, da bome nisu, ali u početku su s mangupima htjele da pođu i gimnazijalke, uhvatila bi se i poneka studentkinja, iako to već retko. A onda je došlo vreme kad je sve što je nekada vredelo postalo kvarno i kad se oko njih našla samo gola fufa. Tad su počeli da izvode drugi štos iz tog vremena. Po četvorica, petorica bi se pokupila i otišla na Zvezdaru ili u Hyde Park. Šumica iznad Dušanovca je odavno postala mrtva. Tu niko osim njih nije smeo ni da prdne. Tamo bi malo šacovali i kad bi ošacovali neku lepu ribu koja je sa nekim tipom malo zavrljala u neki šušmuljak, žvalavka bi najurili, a na curu bi se izređali. Ako bi tip bio uporan i hteo da se maklja, oni bi ga prebili i dok bi ga dvojica držala, na njegove oči bi se na njoj ređali, a cure bi bile toliko preplašene da bi se obično same poturale. Kad bi sve bilo gotovo, rekli bi lafu, ti si bredaso baš neka stipsa, evo ti tvoja gerla kad si baš toliko navalio i fina ti je gerla, čuva je i ostavljali bi ih. Ali oni su htjeli da imaju svoje stalne cure, da liče na nešto, ne kao što su se vukle za njima. I opet u grupama počeli su da obilaze đuskavce po gradu, Lolu, Indeks, Božidarac kod Kalenića, Zvezdino košarkaško igralište na Kališu. U Loli i Indeksu, međutim, klima im baš nije mnogo prijala. Nekako je bilo jako mnogo tipova, a vrlo malo cura. Ono što je bilo slobodno nije mnogo ni vredelo, a i držalo se na ceni, neće sa garavcima. A ono što je nešto vredelo, već je bilo zauzeto. Studenti nisu toliko naivni da bi ih olako pustili.
Tamo su mangupi nekoliko puta napravili gužvu. Dva, tri puta su nekoga na brzinu izmasakrirali i izgubili se. Ali posle ciketani ih uočili i čim se stole apaš ili mite majmun pojave, oni viču. Evo ih! I jurnu po desetorica. I koliko god su i stole i majmuni ostali bili dobri, dva, tri puta se nimalo, ali nisu lepo proveli. Nisu to bile baš velike batine, kao što su oni umeli nekoga da oderu, ali su svaki put ipak dobro dobili i na kraju su još morali da kidaju. Pa čak posle toga nikako ne bi mogli ni da se osvete. Gde ćeš da uhvatiš nekog kilavog studenta koga i ne znaš, sem da ga čekaš pred nekim domom, a tamo već nimalo nije bilo zgodno. Uopšte, mangupi su se dosta čuvali veliki gužvi, u vojsku recimo također nisu dirali. Kod Božidarca isto tako nisu bili u velikoj formi. Dušanovac ipak nije tako daleko, čuje se šta se tamo radi. Međutim, tu su još ponešto i mogli da uhvate. Tu su se uostalom i čuvali da se ne iskompromituju previše. I još su ponešto mogli da urade na Zvezdinom. Tamo smo se Apaš i ja sudarili. Glava peta. Ja sam tada baš bio teslimio jednu svoju curu. Počela da mi bari kevu, folira mi matorog, švecu mi vodi u bioskop, a i sam sam s njom malo bio neoprezan, dovodio sam je kući. Andra, moj mator, je već počeo da me zapitkuje, šta ti misliš s ovom devojkom što ne izbije iz naše kuće? A to li je, mislim se, čekaj nanuti tvoju. Imao sam jednog drugara, zgodnog lafa, nekog laleta, cinkografa iz borbe, ali koliko lep, toliko kvaran, strašno drča neki tip. Lale, kažem ja njemu, čini mi uslugu. Ja večeras treba da se nađem s jednom ribom, a sa Desom sam se dogovorio da je vodim u bioskop. Idi, vodi je ti. Evo ti karata. Kažem da sam ja zauzet u klubu. I budi fin s njom, to je fina cura. I još je cela. Ekstra cela, bila to nekad. Ne brini burazeru, kaže on, sve će biti u redu. Ja nisam voleo da se tako oslobađam od svojih cura i čak bi mi bilo krivo ako bi mi se kod neke nasledio neki bezvezan tip, ali sa ovom sam baš bio zaglavio, neću valjda da se oženim. Tip je dakle to večer odveo u bioskop, pa sam ja još jedan put šatro bio zauzet, a treći put su već sami zakazali. Tada on navali na nju kao nezdrav, ona pobegne plačući, sutradan mi slini, takve mi drugove šalješ, ja se fol zabezeknem. Kakve drugove? Veze ja nemam. Vataš se s tipovima naokolo, pa još imaš obraza da dođeš da mi se žališ. Iš bre od mene. Onda joj i kod moje keve i ćaleta potkujem kopita, a vi mi kažem im, šatro strašno ljut, nađite još neku ovakvu curu kao što je Desa. Za mene hoće da se uda, a usput ide još sa dvojicom, trojicom. Što smo ti je mi našli, pita me Andra, što dižeš maglu, s kim to ide? Nikakvu ja maglu ne dižem, kažem, a ona ide s najvećim beogradskim mangupom, cinkografom Laletom iz borbe, eto s kim. Sam sam ih sinoć video. Dođe moja Desanka još dva, tri puta, maturi se odmah izgubi, keva se pravi da ima posla. Počne ona nešto da se žali mojoj kevi, a keva joj kaže, e ćerko, devojka mora da vodi računa šta radi. I ja i zdravo, više se nije pojavila. To veče, dakle, došao sam na Zvezdino s mojim starim drugarom iz kluba i partnerom s kojim sam mnoge ribe uhvatio, Dragančetom Stojiljkovićem, jednim velikim lafom i velikim bokserom. On je kasnije godinama bio reprezentativac u welter kategoriji i stvarno je bio veliki majstor, ali tek je pred samo povlačenje prvi i jedini put uspeo da postane prvak iz Srbije i Jugoslavije, kad su se one Ajkule, Šovljanski i Toma Hladni povukli, jer pored njih nisi mogao da prođeš nikako drugačije, sem da letiš avionom. I usput nam se priključio i neki Mića iz mog preduzeća, jedan ti bez veze. Ošacujem ja tamo jednu ribu lepu kao san, visoka, duga, plava kosa, lepa glava, šiljate šiškice, noga kao salivena. Draganče, bog te mazo, vičem, ždrakni onu tamo. Video sam je već, kaže Draganče, strašno. Daj velim da je maznemo. Misliš, kaže on, ti da je mazneš? Pa naravno, smijem se ja. Visoka je za tebe. A on stvarno nije bio visok. A šta bi ti falilo da gepiš onu s njom? Pogledaj, nije ni ona loša. Dogovorimo se mi tako. Nanuti kvarnu, kaže on. Dokle ću ja da ti sparingujem? Uvek vatam lošiju ribu od tebe. Kad započne igra i od nekud se ka njoj stuli stole apaš. Stiže na vreme i diže. S njim se pojavi i Mita Majmun i uze onu drugu. Bacim oko malo naokolo i vidim nešto dalje sede i druga dva dušanovačka krvnika. Ivica Lepi i Steva Džambas. Au, to ne valja. Odakle se oni stvoriše? Ljubo, pita me Draganče, vidjeli ti to? Vidim, kažem. Mislim se, šta ćemo? Znaš šta?
Odmah menjam taktiku. Ajdemo mi da uzmemo one tri što su ostale. Uzmemo neka tri gabora, a ona u nekoj gužvi ima ih valjda 7-8. Sve drugo već je odneseno, kao na hipodromu. Odigramo tu igru. Vratimo se na svoja mesta. Sad ćemo ovako, kažem. Primaćit ćemo se bliže da opet ne izvisimo. I ti uzmi moju, a ja ću tvoju. Ubre, ti već podeli. Ajde, ajde, drugi put ću ja tebi da sparingujem. A ti, Mićo, sad gledaj kuda ćeš i ti uzmi jednu odande. Sad ja hoću i njega da uvučem. Ako dođe do neke gužve, baš ćemo biti trojica. Iako on smakljenjem nema veze, ali neka pravi brojno stanje. Primaknemo se i koliko onaj dune u saksofon, mi smo već kod njih, molim. Igram ja sa onom malom, Drgančetovom, stvarno nije loša. Pogledam Drgančeta, on nešto žvalavi, sav se isfronclao, ali izgleda nema veze, ona gotovo više od njega i još pomalo diže nos. Krišom šacnema paša i drugog i društvo. Sede sva četvorica i mere nas ispod oka. Piće ovdje noća s krvi do kolena. Znaš šta, Draganče, kažem posle, sad ćemo da ih preskočimo, opet idemo tamo, ali njih dve nećemo da diramo. Dobro, kaže Draganče, ja kod ove tvoje izgleda ništa ne bih ni uradio. Uzmemo sada neke druge tri. Ove dve odmah zrabe apaš i majmun i vidim situacija se kao popravlja. Ivica i Džambas sačekaše da vide kako će se stvar završiti, pa i oni nešto uhvatiše. Kad to bi gotovo, kažem, e sad pazi, sad ne smeju da nam izmaknu. Iako primetiš da nam apaš i majmun i ona dvojica prilaze ili da idu oko nas, tu više šale nema. Kolji prvo koji ti padne pod ruku, ne čekaj da oni započnu. I ne razdvajajte se, budite oko mene. Tako i bude, za dlaku izmaknemo apašu i majmunu. Oni, da se ne orezili, uzmu neke dve bez veze. Ivica i Džamba se malo povrteše na klupi, pa kad videše da Stole i Majmun igraju, odoše i oni. Vidim da će ova igra da prođe bez guže. Sad hvataj na brzinu. Počnem nešto da žvalavim kao nisam je do sad ovdje video, ja obično zapazim svaku lepu curu, dolazi li često ovamo. Sve u tom stilu. Ona me kao malo pogledne, a ima krupne, pametne, zelene oči, ali nešto se baš ne lomi. Iz Kragujevca je, kaže, ove godine došla u Beograd, brucoškinja. Opet je nešto počinjem i opet nema mnogo vajde. Dalje apaš, mislim se, već obario, a to je bio opak švaler, gdje on trzne. Ona mora da padne ili zemlja da se prevrne. Ako još nije, sad moram na brzinu da je uhvatim ili neću nikad. A ja i Draganče smo imali jedan mrtav štos koji smo 100 puta isprobali i 100 puta je upalio. Mnogo su blesave te žene. Tako sam valjda i ovaj nadimak dobio. Onako u igri primaknem se Drgančetu. Draganče burazeru, kažem. Kako napreduješ? Ja baš nikako. E, moj šampione, kaže on. Ne znam kako ti, ali ja bih i sa Šovljanskim lakše na kraj izašao. Poštuje me kao mrtvo konja. One se kao malo nasmeju. Mi smo se jedan drugome onda još malo fol jadamo i one se evo ih otkraviše. Njegova gleda u mene, moja gleda u njega. Još moraju da budu fine, ali sad se već interesuju. Odmaknem se ja sada i klima je već druga. Posle onog zaleta još malo se zezam na svoj račun. Ona me sve češće pogleda, a ima trepavice kao zavese. Onda pita... Kako vas je ono vaš kolega nazvao? Kakav ste vi to šampion? Evo je, a ja se lomim od skromnosti. Ma jok, nema veze, nisam baš neki šampion. Samo sam prvak Srbije, nisam jugoslovenski. Ali Draganče je stvarno veliki bokser. I onako ni on, iako ni on, do sad nije postao prvi, ali taj će to sigurno postati. To je i sjajan bokser i veliki laf. I sad Draganče tu udarim strašnu reklamu. Stare smo mi kurve, on to isto dotle radi meni kod one druge, a posle igre one će odmah da se ispreslišavaju. Završi se igra, pođem da je otpratim do njenog mesta i skroman i fin kakav sam, kažem, izvinite, jako lepo igrate, nisam skoro sreo devojku s kojom bih se tako lepo slagao i rado bih došao opet da vas zamolim, ali primetio sam da često igrate sa onim crnim mladićem tamo, to za paša. Pa ako je on vaš mladić ili imate neke obaveze, molim vas, recite mi, ja se neću naljutiti. Ma ne, kaže, ona nema veze. Ja sam samo 2-3 igre s njim odigrala, a osim toga pomalo me gnjavi i osjeća se naduvan. Drugi put smo ih također u posljednji čas pretekli, a paš nije bio navikao da se utrkuje, obično su gerle jurile njega. A treći put su, čim je počela muzika, same krenule ka nama. I tada nas trojica se baš dogovorimo da ih preselimo kod nas. Čak i Mića kod one treće nešto bi uradio. Kad evo otud majmuna. Zdravo vrapče, kaže. Zdravo majmune, kojim dobrom. He vrapče, kaže. Ne drpišu se ribe tako kako ti to radiš. Ne znam, majmune, kažem, na što misliš, kad sam ja tebi drpio neku ribu. Nisi meni vrapče, ne pravi se naivan, a pašu, on me šalje. Ono je njegova riba.
Kaži mi, majmune, velim ja, je li to stvarno njegova riba ili on samo misli da je njegova? Je li je već obario? Još ja pomalo sumnjam. Pa možda već jeste, kaže majmun, a možda još nije, ali hoće. On kaže njegova je i poručuje ti da odustaneš. Već tri nedelje se ja s njim ovdje guzim. Već tri nedelje je on ovdje bari. Moja cura zbog toga sedi kod kuće. A ti, vrapče, znaš koliko nije zdravo otimati apašu ribe? Znam, majmune, kažem, ali ja tebi nešto da kažem. Stari smo mi drugari, ali za tebe može da ispadne vrlo nezdravo što mi donosiš ružne abrove. A kad već pominješ svoju curu, tebi znači nije stalo do one s kojom je drugi stari moj drugar. Koga ovdje vidiš, Draganče? Ne, veli, ne insistiram. Dobro je što ne insistiraš, a Stoletu poruči da kavgu s njim ne želim i da ja nikad nisam zalazio u njegov vatar. Ova cura, kaže mu, ne samo da nije njegova, nego je moja, i kaže mu, ona trza na mene. I još mu poruči da ja na nju ne trzam tri nedelje kao on, nego već tri mjeseca. Samo što sam je zbog one moje ranije cure malo bio zabatalio. I kao posljednje mu poruči, ne priliči jednom apašu da nekoga moli da se s neke gerle ustane da bi došao na njegovo mjesto. Apaš uzima ili ostavlja. Neka se ne bruka. A još nešto, nemam utisak da je ova takva riba da bismo zbog nje morali da se krvimo. Tako pozdravio paša mog starog drugara. Dobro, vrapče, kad tako kažeš, veli majmun, ali nije zdravo nama otimati ribe. Majmun ode i već poče muzika. Sve tri pođoše prema nama, čak i ona mićina. Počnemo da igramo i odmah se izmaknemo u suprotni ugao. Ako počne gužva, bar da možemo na vrijeme da ih vidimo. A tamo majmun referiše. Stole gricka šibicu. Onda nešto misli, pa ustade. Pođe prema meni. Smeška se, a vidim bled. Ovako digao ruku. Ljubo, viče iz daleka. Ljubo Burazeru, sve u redu. Odmahnem i ja. Sve u redu, Stole Burazeru. I oni odoše. Ništa nije u redu, mislim se, Stole Burazeru. Zapamtit ćeš ti meni. I jeste mi zapamtio. Sačekat ćeš ti mene na mjesečini, Stole Burazeru. Sačekat ćeš ti mene u nekoj ladovini, kad se ne nadam. Ali ne boj se, Stole, ja nisam naivan, stari moj drugaru. Poslije smo sva trojica sa gerlama zajedno izašli. Dobro smo gledali kuda svaki korak pružamo i sva trojica smo jednu po jednu curu kući ispratili. A zatim su Draganče i Miće sa mnom došli do moje kuće, pa su se vratili u grad i tek onda rastali svako na svoju stranu. Glava šesta. A u to vrijeme u najvećem teče ono volvodnica s Rusima. Čuje se drpili ovoga, drpili onoga. Nemam ja vremena za to. Malo sam kod kuće, ali kao vidi, moj matori nešto šuška s mojim burazerom. Muvaju se oko radija. Ne zarezujem ja to. Kobre šmirgla uši rulovcima, dok na ovom svetu ima toliko riba. Odjedanput jedne noći dva tipa upala u našu kuću. Kod nas se, hvala Bogu, nikad i nije zaključavalo. Upalili sam svetla i neko me vuče za pidžamu. Diš se, šta je bre, velim? A kroz prozor vidim treći tip stoji u dvorištu. Pazi na kuću od pozadi. Diš se, jesi li ti Vladimir Sretenović? Ma jok bre, još ja ne kopčam. Idi odavde, ugasi tu sijalicu, hoću da spavam. Drpiše mog burazera, on bled, a veli, pustit će me, to je neka greška. Ekstra što je greška. Prođe desetak dana, prođe mjesec, njega nema. Posle mjesec i po, umjesto da puste njega, dođoše i po Andru. Krk. Ode još neko vrijeme i ja to još nekako ne shvatam sasvim dobro. Vučem Kevi neke pakete u Đušinu ulicu, čekamo tamo u redu. Moja Keva čisto pošizila. Vratimo se kući, a ona im pregleda veš pače po pače, ljubi ga i zapomaže. Jao, mili moj, jao, Andro, mužu moj, jao, Vlado, dete moj, jao, koga ću pre da oplačem. Šveca, koliko je vidi takvu, isto tako počne da slini. Ludnica. Šta ti je bre, Kevo, vičem, jesi li ti pošizila? Pa ista su to govna, oni se bre zezaju, šta ti je, pustit će ih. A ona odgovara, jao, neće, jao, nije to isto, jao, neće se oni meni više vratiti, jao, jadna, šta ću i kako ću, jao, meni sinjoj kukavici. Digoh ja ruke i od cura i od svega, pravo s posla trčim kući i na treninge prestadoh da idem. Ne prođe mnogo, evo Poparsića, mog trenera. Gde si ti, pita me. A vidim ljut, opet si počeo da se zezaš. Ma jok, velim, kakvo zezanje, Čalete i Burazera mi čorkirali. Ne mogu da ostavim ove dve same kod kuće, poludeše. Što? Pita on. Ne znam, velim, zašto. Valjda nešto zbog rulovaca. On ovako učini rukama. Ne pipaju to, to je opasno. Ti se ne mešaj. Ma ne bih se ja ni mešao, kažem, ali pogledaj ove dve kukavice. Šta ću s njima? On opet. Nikako se ti u to ne mešaj. A na treninge molim te, gledaj da nekako ipak dolaziš. Dobro, velim, gledat ću. Doći ću.
Sutradan stvarno odem. Tamo vidim jednog iz uprave. Molim te, kaže mu, poruči starome Perišiću da hoću da ga vidim. Hteo bih da nešto porazgovaramo. A stari Perišić, narodni heroj i pukovnik, naš je predsjednik. Nema levu ruku do lakta. Ode tako još nekoliko dana, opet ja redovno treniram. Ponovo vidim onoga. Šta je bilo, pitan ga. Jesi li video staroga? Kaže, odgovara on meni, zauzet je ne može sada. Bolje potraži ga u kancelariji. Meni nešto ovako iz stomaka navrnu na usta. Kaži starome da dođe, ovamo. Ovde se pravi boks, a ne u njegovoj policijskoj kancelariji. Nisam ja policajac, nego bokser. I još mu kaži, ja sam šampion, a on je seronja. O, neka dođe. Neka dođe ako hoće još da me vidi. A mene u klubu čuvaju kao malo vode na dlanu. Kroz 2-3 dana, evo staroga. Zdravo šampione, kaže. Jedan seronja te pozdravlja. Jedan stari seronja koji je na govnarenju i ruku izgubio. Narogušio se, maturi, ali vidim više me folira nego što je stvarno ljut. Dobro, velim, stari, dobro. Ne vate odmah za to. Treba li zbog toga malo da otplačem? Kaži samo, odmah ću da prolijem neku suzicu. Ribe, čujem, dobro vataš i tom jedno. On se malo trže. U redu je šampione, ne treba da plačeš. Ja tebe, kaže mu, nikad do sad nisam zvao, niti sam ti ikad nešto tražio. Jesam li? Ne, veli, nisi. E pa kad nisam i kad te sad zovem, znači imam neku debelu muku, a ti ne dolaziš. Zašto? Šampione, veli on, znam za tvoju muku, a ne dolazim zato što ne mogu da pomognem. Eto zašto. Kako kažem, ne možeš? Tako lepo, nije to moj sektor. A i da jeste, jače je to od mene, šampione. Sitan sam ja tu. Pa onda mi bar objasni šta je ovo. Ne znam, kaže. Misliš da ja znam? Ništa više ne znam. Kako, velim, ne znaš? Ko će onda da zna? Dobro, kaže on, onda zna. Ne, velim, i već vidim da više ne mogu da se kontrolišem, ne znaš. Ali onda znam ja, ja ću tebi da objasnim. Ista ste vi, stari govna. Pomirit ćete se vi, opet ćete vi jedni drugima da ližete dupe. A ako usput neko otpadne, nema veze. Ševac vas za to boli. Poslije možete spomenik da mu podignete, u to se bar razumete. On me gleda. Mnogo si se, šampione, nazlio. Ne, velim, nisam se nazlio. Kita mene boli za vas i za jedne i za druge. Eto vam vaša politika. I za one dve budale me kita boli, ali Keva će da mi odapne. Poludela već. A čiji će to onda stari biti sektor? To ti meni, molim te, kaži. On prosto ne trepće. Ti si, šampione, kaže, dobar momak i još si bolji bokser. I ne zazam te ja kad te zovem šampione. Stvarno si pravi, si šampion. Ali mnogo si se nazlio i vidim da večeras ne mogu da izađem na kraj s tobom. Kako večeras ja da ti objasnim da sam sitan za te stvari? Ipak pokušat ću nešto, ne nadaj se mnogo. Ali bar ćemo znati šta je. Pritrpi se još nekoliko dana, javit ću ti. I rasplada smo se. Prođe u iščekivanju i tih nekoliko dana. Ja kao na trnju, ne mogu više da gledam one dve slepice kod kuće. Evo najzad staroga. Došao sam, veli, samo da ti kažem da sam se raspitao kod drugova. I oca će ti pustiti. Neće možda odmah, ali će ga sigurno uskoro pustiti. A šta će biti sa Burazerom? Za njega ništa ne mogu da ti kažem. Čekaj, malo vidjet ćemo. Otrčim kući, ispričam Kevi. A ona smakla maramu sa glave, rasplela se i odnekud izvlači Svetog Nikolu. To je nekad bila naša slava. Namešta ga na krevet i onako kleči pred njim. Hvala ti, Sveti, što si me uslišio. Hvala ti što mi ih vraćaš. Hvala ti, do kraja života ću ti služiti. Šta ti je, bre, Kevo, vičem? Idi, umi se, priberi se malo. Kakve te sad ikone spopale? Kakav Sveti Nikola? Zahvali se starome Perišiću, on ti je to učinio. A ona viče, i njemu Bože vrati, posvetila mu se ona sakata ruka. O, da će Bog da će tako i biti. Ma ti, Kevo, kažem joj, mene ne slušaš, pustit će samo Ćaleta. A malo mi kao strašno, ona za Vladimira izgleda ni pet para ne baca, samo je do maturoga stalo. I što si se pomamila s tom ikonom? Ne brukaj ni sebe ni njih. Šta će da kažu kad dođu pa čuju da si postala bogomoljka? A i Andru posljednjih godina bilo nešto uhvatilo i on joj to više nije dao. Neka kažu, veli ona, šta hoće, samo neka dođu kući. A Vlada je mlad, on će sve izdržati. Glava 7. Nekako baš tada, čini se, otpoče i ekipno prvenstvo. Ja potpuno van forme. Tri puta sam izašao, dva puta jedva izvukoh nerešeno, jedan put čisto izgubih. A i te nerešene ne znam da li sam baš bio zaslužio ili su mi onako na slavu dali.
Opet počnem ozbiljnije da treniram. Jok more, nikako mi ne ide. Nikako da se sredim. Najzad se još i povredih. Ništa strašno, malo sam uganuo prst, ali ne mogu ni na posao ni da boksujem. Jednog jutra nešto se sa onim zavojem uvam po kući kad, evo ti moga Andre, vuče nekakve prnje. I ranije bio je sed, a sad, čini mi se, beo kao ovca. I lice mu nekako belo, kao okrečeno i podnadulo. Koliko dođe do praga, poče da plače. Mislio sam, kaže, da ovaj prag više neću nikada prekoračiti. Zagrlila se nas troje i svi sline. A on mene je švecu i gleda i ne gleda, ali materu stegao i ne pušta. Ljubi on nju, ljubi ona njega. Bez zazora. Briše suze on njoj, briše ih ona njemu. Vode maturi ljubav. Sljedećih nekoliko dana Ćale i ja sedimo kod kuće. On vidimo uplašeno mrtvo. Duše u njemu nema. Drugi ili treći dan po dolasku otišao do preduzeća i boga mi otpustili moga matoroga. Neće veli ni da razgovaraju. Pa dobro, pitam ga najzad, šta to bi? Hoću da ga pitam šta su ti učinili kad su uspeli da te ovako probuše. Moj Ćale odgovara, ništa me ne pitaj, jesi li video Vladu? Ne. Šta će biti s njim, ne znaš? Ništa, veli, ne znam i ništa me ne pitaj. A i ti se u to ne mešaj, ja se nasmejem. Ne misliš valjda da i mene mogu da upetljaju s rulovcima? Svašta oni vele mogu. Odjedanput, jedno posle podne, ne primiše nam paket za Vladu. Zašto? Pitamo, nije, kaže, tu. Kako nije? Pa gde onda? Javit će vam se. Potrčim ja starome Perišiću, jedva ga pronađem, jedva dođem do njega. On se zdravi sa mnom, a vidim, nešto se ukrutio, ladan. Šta je ovo, stari? Burazir mi više nije u Đušinoj, ne primiši nam ni paket. On je veli otišao dalje i ovako učini rukom. Nasmeja se valjda. Kuda to dalje, pitam. Zna se veli kuda. Imamo mi jedno lepo mesto za njih. Kakvo lepo mesto? A već pomalo poče da vri u meni. On to valjda primeti. Ne boj se ti šampione za njega. Tamo će malo da radi. Malo će da tuca kamen. I opet ne izdrža nego se nasmeja. Dobijat će knjige, novine. Kakve knjige, kakve novine? Šta će mu to kad je na robiji? Nije to robija šampiona. Nismo mi kapitalisti. To je popravni rad. Mi ćemo da ga prevaspitamo. Kad se popravi, pustit ćemo ga. Kako velim da ga prevaspitate? Onako kao oca, šta ste mu to učinili kad ste uspeli onako da ga probušite i otpustili ste ga s posla? Hej bre, a on mi kaže, pa nego šta, nema za takve mesta kod nas, mora da plati. Nema za takve mesta, kažem, a još se uzdržavam, a za kakve onda ima mesta? Pa bre stari, moj Ćale je još 24. štrajkova u ovom Beogradu, on se borio za ovu zemlju, kao i ti. A moj burazir, on je, ti to znaš, za vreme rata pola Dušanovca zapalio, a od rata tako reći u komitetu i spavao. Ni sa devojkama zbog komiteta nije stigao da ide. A stari mi odgovara, ti meni prije neki dan reče da te ne vatam na moju ruku. A na šta sad ti mene vataš, šampione? I da znaš, to je bilo, nema to veze. Za takve kao što su tvoj otac i tvoj brat nema mesta u ovoj zemlji. Pa u kojoj onda, stari, molim te, ima? To mi kaži. I zašto bre? Zar zato što su slušali radio? Nisu oni samo slušali radio. Ne pravi se lud. Pričali su svašta i bila je to cijela banda. Tvoj otac je izlapila budala i zato smo ga pustili. Ali tvoj brat je znao šta čini. On je banda. Tako se i u istrazi držao. I ne pite me ništa više. Ja uzdrhtao hvalde onako kao što sam samo prvi put kad sam na ring izješao uzdrhtao. Banda veliš? Znaš šta, stari? Stari si čovek i voleo sam ti poštovo kao moga Ćalca, ali sad ću ti reći, ti si banda stari, ništa nisi bolji od njih, još si gori. Šampione, polako mi veli, to mi je posljednji put rekao još Bećarević. Ali mene sad samo sekiro možeš zaustaviti. Kite me za to zaboli stari, kite me boli za tebe i za Bećarevića. Ništa i nisi bolji od njega. I opet ću ti reći, ti si banda stari i svi ste vi banda. Ne zna se ko je od koga gori. Poludeli ste, svrake su vam popile mozak. Eto šta ste vi, eto šta si ti. On još stoji. Dobro je sad, šampione, sad idi. Rekao si sve što si imao da mi kažeš, idi. I od sad da vodiš računa o tome šta govoriš. Dosta sam te branio, od sad više neću. Imamo mi podatke i za tebe. I za mene, velim. E, baš me za to zabole ovaj maj zaguljeni ševac. Možete malo da me uhvatite pa da me pomuzete. Tako poruči tvojim policajcima. A što se odlaska tiče, otići ću. I to ću vrlo dobro otići. Ispisnicu da mi daš. U radničkom sam se ja gotovo i rodio i nisam mogao ni da zamislim da ću jednog dana otići. Ali sad više ne mogu da boksujem za vas. Postaraj se da ovo bude naše posljednje viđenje. I iziđem.
Kad se nađoh napolju, Boga mi svašta mi dođe u glavu. I s pisnicu mi mislim se, sigurno neće dati. Mogu da budem zadovoljan ako me još i ne drpe. Glava 8. Ništa o tome kod kuće ne pričam. Međutim, ne prođe ni nekoliko dana, ja umeđu vremenu ne treniram. Kad u preduzeću, zovnuše me telefonom. Dođe vele posle podne upravu. Dadoše mi ispisnicu, bez problema. Kažu, stari je rekao da ti napišemo ispisnicu i on je već i potpisao. Ali opet da te pitamo, što ne ostaneš? Ovde si ti i ponikao. Znam to, velim, vaše brošurke čitajte sami. Odem pravo u zvezdu, on je ovako raširenih ruku. Odavno mi mislimo na tebe. Boli me ševac, mislim se i za vas što mislite na mene. Ja se vas ne bih ni setio. Odmah počnem da treniram i sve onako traljavo. Ne ide mi pa Bog. Posle 15 dana već sam imao pravo da nastupim za njih i oni me odmah naguraju u ekipu. Susretnem se s nekim dečkićem, Petrovićem iz BSK. Dobar momčić i srčan, fair bokser, samo bez iskustva. Gledam ga pred borbu, ako ne pobedim nokautom, mislim se još u prvoj ili najkasnije do sredine druge dobit ću batine kao ovo. Koliko onaj kucne, ja navalim. Na početku druge runde nekako ga potkačim i on odlete na daske. Sudija mu broji, a ja se mislim. Ako se sad ne preda kako sam se nazlio, tako ću ga izmaslakarirati da ga ni rođena majka neće poznati. U tom mali zauze stav ja već pođeh prema njemu kad ulete peškir. Dobro je. Navijači me posle na rukama odneše u slačionicu. A kod kuće, pomor. Burazer se ne javlja. Matori nešto prčka po bašti. A kad smo mi to radili, mi smo svi metalci, još deda mi je to bio. Počeo da obilazi ulice, da se raspituje da li negdje ima neka brava da se popravi. Popravlja čunkove, ej bre. A ja sam ufitilio. U radničkom nikakvih problema nisam imao. A sad? I u to već stiže jesen. Jednog dana kod kuće me sačeka poziv za vojsku. Ja sam se kobajagi upisao u neki tehniku. Ispite, hvala Bogu, nisam ni pomišljao da dajem, ali da sam u radničkom, na to bih ja lako odložio. Potrčim po potvrdu, pa s njom u vojni odsek. Ja učim školu, kažem, kako ću sad u vojsku? Sav sam se uprepodobio, a onaj vojak me gleda, pa moju potvrdu fik na četvoro. Drugo me ti to veli, u iduću sredu da budeš ovdje sa stvarima. Dobro, kažem, vidim da moram da se pomirim. A kud idem? Ja sam bio određen za školu rezervnih oficira na godinu dana. Dobio si drugi raspored, kaže, ideš u specijalne desantne jedinice. Na koliko, pitam? Na 3 godine. Na 3 godine? Reši mi, stari Perišić, problem. E, nanuti policajsku, mislim se, baš da te ne molim. Potrčim Dragančetovoj kući. Sačekam dok se ne vrati s posla. Draganče, kažem, mene pozvaše u vojsku i to na 3 godine. Pomagaj ako Boga znaš. Zaposli mi matorog, kako da ih ostavim bez hleba? A on u bravarskom Partizan, nekakva markica, opet preko boksa kao i ja. Znaš šta, Ljubo, kaže, kod nas takve isto tako opuštaju. Prekjuče su baš trojicu otpustili i to nisu bili u ćorci i još se uz to drže, govori. Ma, niko neće da zna ko tamo zna za moga Andru. Znaju ga oni koji treba da znaju. Provalit će se stvar. Hej, majko mu ne valja. Ništa, kažem, šta možeš, počnem da se spremam da idem. Znaš šta, kaže Draganče, možemo ovo da probamo. Mi radimo neke objekte u Zaječaru i Mladenovcu i tražimo ljude za teren. Akordaše, daj tamo da ga pošaljemo. Ako baš i saznaju, mogu da kažem da nisam znao. Boli me ševac za politiku, ja se s tim ne zezam. Dobro, velim, bolje išta nego ništa. Iako on za teren baš više nije. Ne znam šta će tamo na akord i da zaradi, ali makar to. Dobro, kaže i Draganče, daj da probamo. Neka on podnese molbu i neka tamo ništa od ćorci ne žvalavi. Tako i bude. Prođe voz s mojim Androm i on ode u Mladenovac. A mene pošalju Bogu iza leđa, u divulje. Ali bilo to Bogu iza leđa ili ne, svejedno, glavno je da nisam bio tu kad je bilo najpotrebnije. 9. glava. U to vrijeme stole Apaš caru na Dušanovcu. Kao i on, momci iz njegovog društva, kad se svuku, svi po telu išarani kao detlići. Svi nose boksere, svi imaju specijalne utoke u džepu, sami su ih pravili. I svi ga slušaju kao malog boga. I nekad se još i znalo koga će da potkače. Sad delju sve redom. Ništa se više ne zna. Nekad su na Dušanovcu hvatali samo džulove ili ljude sa strane. Sad više niko ni u što ne može da bude siguran. Da li ćeš sišavši sa trole do kuće stići čitav ili sa polomljenim rebrima, to je sve više stvar sreće ili nesreće. To ti je svakodnevna lutrija.
Kad uhvate nekog caleta samog, zna mu se. Zatim nekoliko noći ne spavaju kod kuće, a onda opet sve po starom. Cure su isto tako nekad hvatali samo napolju, sad ih juri po Dušanovcu. I znalo se, neće, neke neće da diraju, one s kojima su sami išli u školu ili mlađe, koje su išle s njihovim braćom i sestrama. Sad se ni to više ne ferma. A cajkoši u to vrijeme valjda imaju važnija posla. Nigde ih nema. Kad se i desi da dođu na Dušanovac, idu sve po trojica. I onda malo provrljaju po pijaci, kao da su im džulovi najveći problem. Kroz vrata prigvire u kafane i bioskop pa aj natrag. Sve mirno i svi zadovoljni. Oni valjda još i po najzadovoljniji. Ali na 2-3 mjeseca pre nego što ću ja da pođem u vojsku, na Dušanovcu se pojavio i neki cale Sulja. Nešto ne mogu da se setim da ikad iko od njih tamo došao sitan. A ova je bio pravo brdo od čoveka. U početku je i ona Dušanovcu isto tako zalazio samo u društvu, kao i kao i ostali, ponašao se mirno. Kad već ništa ne možeš da učiniš, onda bar ćuti. A onda, mic po mic, vremeno, malo pomalo, pa se čuje. Sulja noćas uhvatio na mesečini toga i namestio mu koske. Sulja jutro sredio toga, Sulja namestio rebre tome. Kakav je on bio ranije, ne znam. Tek došlo vrijeme kad je Sulja postao za Dušanovčane prava kaznena ekspedicija. Ništa bolje od Apaša i njegovog društva. Ne znaš od koga pre da se braniš. Izvan Dušanovca on je bio miran i uredan. Ovde, koliko krene od rejona, razdrlji se kao raspop, zasuče rukave i uzme pendrek u ruku. Više se ni s kim od svojih u društvu nije ni pojavljivao. Uvek sam. I dok stigne do kupatila, dvojicu trojicu je sredio. I kao i Apaš, više ne bira. Kad uhvati nekog iz Toletovog društva samog, odelje ga pre nego što ovaj uspe i da zine. Tako prebio Ivicu Lepog, tako udesio Mitu Majmuna, tako prošao Džambas. A onda naiđe na celu grupu, zajedno sa Pašem i nikoga i ne pipne. Prođe između njih, pogledu se, ali kavgu ne zameću. Jedino što one koje je nasamo već bio dohvatio usput zezne. Šta je Mito? Jes to ispao iz trole? Ali tako je Sulja premlatio i mnoge klince, a i mnoge druge, potpune nedužne ljude, pa čak i Peru Manojlovića, invalida bez noge do kuka, koji nikad nikakve veze sa Pašem nije imao. Pera mu viče, ma ja sam bre invalid, zar ne vidiš? A ovaj mu odgovara, ha jeste, to sad će četnicima zaradio. Ma jok bre, kakvi četnici, na frontu sam bio, jesi jesi sa četnicima, kad ja kam. I udri još bolje. Jednostavno je znao kad mu se niko na ulici ne bi nacrtao da uđe u kafanu i čim ugleda dvojicu kako sede zajedno bez pitanja i reči počne da ih delje. A što ti veli laješ na narodnu vlast? A ljudi nemaju veze, piju pivo. U početku poneko je još i pokušavao da se žali, a tamo da li bi mu nešto uradili ili ne bi, ja ne znam. Tek posle Sulja Dasu potraži pa ga namesti još bolje. Umuknuo svet, isprazniše se Dušanovačke kafane. Stole da pukne od besa. Majku vam pedersku viče na svoje alamane. Zar ona vreća govana da vas udesi? Ni za šta niste. I preti mu. Namestit će se on meni. Sulja opet čeka njega. Kad bi ga negdje noću sreo samog, on bi mu već rešio problem. Danju, međutim, tu je uvek cela banda. I tako poručuju oni ponešto jedan drugome, vrebaju se, ali kad se sretnu na ulici, polegnu se dobro i prođu jedan pored drugog. Odjedanput, jedne večeri tog leta, prvog od kako sam otišao u vojsku, Sulja se prvi put uopšte na Dušanovcu pojavio u civilu. Kod bioskopa, samo što su se vratili sa Save, celo društvo, Stole, Majmun, Ivica, Džambas, Milanče, Goli, svi više od 10 njih valjda, svi više od 10 njih valjda. Prođe Sulja pravo kroz njih, svakoga gleda pravo u njušku i smeška se, oko njega tajac. Kad se već malo odmače, Stole povuče još dim, pa nagazi kokavac. O, Suljo, e, kaže ovaj, jel te to Suljo najuriše iz milicije? I njima si izgleda dojadio. Jesvala, kaže Sulja, okrenuo sam glavu i smeška se. Pa Suljo, odavno ja tebe čekam. Kad je već tako, mogli bismo mi malo da se promarišemo. Vala Apašu, čekam i ja tebe. Nikako da mi se zgodiš, ali more i ovako. Dobro, Suljo, kaže Stole, ali da nemaš ti tamo negde neku malu pucu, pošteno, a? A šta paš u sobom mora biti pošteno, ali kad kaš, evo, džebo je, i ovako razgrne kaput. Kad je pošteno, nek je pošteno, kaže Stole, evo ja ću moju utoku da ostavim, i zadigne nogavicu pa otkopča kajš. I tako je počelo. Veća mara kod nas ni pre ni posle toga verovatno nije viđena. Kažu da na Dušanovcu niko dotle nije popio veće batine nego Sulja tog dana. Ali kljusina je to, Stole bi mu se privukao i pripucao bi mu
seriju 3, pa i 4 takva komada od koji bi i konj crko, a on se zaljulja kao zrela kruška, ukrsti očima i ostane na nogama. Onda u onoj gužvi ispuži ruku i apaš odleti 3-4 metra dalje u prašinu. Žurno bi sada Sulja potrčao da ga dovrši, ipak on je za stoleta bio i trom i nevešt. Ovaj bi ga već čekao stojeći. Opet bi počeli da se ciljaju, a paš bi ga gotovo svaki put pogodio. Sulja bi se sit iznapromašivao. Najzad bi ga opet samo jedanput pogodio i stole bi se još jedanput profuzao po prašini. I onda opet sve iznova. Tako su se vitlali od bioskopa do pijace, ali snaga je snaga. Kad su stigli do pijace, stole više nije ličio na sebe. Sva su mu već i leđa bila oljuštena od kaldrme. I mada grog i obojica, Cale, koji je dalje ostao na nogama, sad je sve više nadječavao. Najzad na samoj pijaci je još jedanput uspeo da ga pogodi. Stole odleti i to nekako tako nezgodno da padne čak po tezgu. I dok je onako već polumrtav, ovamo, onamo pokušavao da se izvuče, evo već Sulja nad njim. Jednom ga je Sulja udario tako kao da hoće da mu otkine glavu. Stole je zalepršao rukama kao dživđan i odleteo. Drugi put mu je Sulja prišao još dok je ustajao i opet mu načinio hiruški zahvat na glavi. Opet se Stole besplatno provozao po prašini. Onda mu je Cale, kao radnik koji je završio neki težak posao, već sporije, ali samouverenije prišao da ga zaista dovrši. Sad ga više nije čekao da ustane. Sagao se da ga podigne. Stole je već čučao, uhvatio ga za kosu, podigao do sebe i onako polupijen nanišanio. I to mu je bila druga greška tog dana. Kako se apaš, onako polumrtav, kad vijuge čoveku više uopšte nisu u stanju da rade, toga u stvari jeftinog što se u tom trenutku setio, ne znam, ali on mu je odjedanput već obema rukama pritisnuo šaku na svoje glavi. Samo je opustio kolena u čučanj i onoga ligamenti pucaju kao da su od stakla. Sulja je stigao samo da urlikne. Sad je za stoleta već preostao lak posao. Predahnuo je pa ga je gađao nogom u jaja, pesnicom ispod pojasa u želudac, a šakom u oči u grkljan za vrat. Sve dok se Cale nije strovalio, a onda za svaki slučaj još nekoliko puta nogom u bubrege. Zatim se nekako nekud odbatrgao, a Sulja je ostao da leži na sredu šanovačke pijace kao vreća trulog paradajza. Kolima za hitnu pomoć su ga odneli. Glava 10. Naravno, nije se na tome završilo. U ranu jesen te godine došao sam na prvo odsustvo. Za tu godinu rukavice nisam ni video. Odmah odem u Zvezdu malo da treniram. Uželeo sam se. Kod kuće sve kao što sam ostavio. Burazer počeo da se javlja iz nekakvog bakra. Šveca se još više razvila, još i ranije lepa. Sad postala prava lepotica. I Draganče se muva oko nje. Fol dolazi mene da vidi. A ovamo stalno bleju u nju. Keva i Ćale mi baš ostareli. Ćale se još lomata po terenu, ali nekako baš ronuo. Tužno ti da ga pogledaš. Kubure s parama. A na Dušanovcu mir. Posle one makljaže cajkoši najzad pošizili, pa odjedanput došli sa tri marice i sve što su našli i krivo i nedužno odvukli. Da bome, radili su oni slične stvari ranije, a da su vani bi negde posedali mjesec dva, pa kad se vrate sve po starom. Sad ih međutim i ne puštaju tako brzo, a osim toga što je glavno, više im nema paša. Ne zna se gde je apaš, traže ga cajkoš i traže ga drugari, a on se samo ponekad kasno uveče za trenutak pojavi i kao hajduk odmah nekud nestane. Nema ga ni u ranijem preduzeću. Ko zna gde radi i da li uopšte radi? Malo ga je ko onda i video. I traži ga još jedan, Sulja. Dobro dva mjeseca je Sulja oduvao u bolnici, slomljena ruka, slomljeno nekoliko rebara, slomljen nos, sav iskrpljen. Lečili ga, izlečili, otpustili iz bolnice, a onda mu i njegovi drugari rekli zdravo. Najurili Sulju iz milicije, a on se zaposlio negde kao portir, doselio nekud na Karaburmu i otu da poručuje. Javite apašu da ga čekam. I još se nešto zucka po Dušanovcu, samo najbolji njegovi pajtaši to znaju. Sulja ipak sredio apaša, apaš prokašljao. Teško je u to poverovati jer je Stole kao mačka, ali sve upornije se govorka. Sulja probušio Stoletu škrge, apaš propljuvao crveno. Ne zna se tačno šta je, ali da nešto ima, sigurno je. Odsustvo kao odsustvo brzo prođe. Za tih 15 dana malo sam trenirao, pojurio neku curu i gotovo. Mora se natrag. Pozdravim se s mojima, niti mogu ja njima da pomognem, niti mogu oni meni. U jedinici koliko stignem. Evo nekog kapetana Zorića, znam da negde pomalo trenira boksere. Ti si Sretenović? Jesam, druže kapetane. Ti si bio prvak Srbije u polusrednjoj? Jesam.
Kažem, dobro, veli on, sutra ćemo da počnemo da treniramo. Sutradan ja još malo mogu da vitlam rukama, malo sparingujem s nekim tipom, malo ovamo pimplamo, a on usijaju očima u mene, pa ne trepće. Sljedećeg dana stalno je oko mene, ali još ništa ne govori, gleda i ćuti. Tek posle valjda 10 dana malo počeo da me popravlja. Zakaže se meč sa nekom jedinicom, ja glatko dobijem. Još dva takva meča, opet ja glatko dobijem. On mi kaže, ja sam te dečko dosad posmatrao. I sad ti kažem, slušaj ti mene i načinit ću te velikim bokserom. Negdje u novembru zakaže se jedan veliki meč. Nekako se desilo da je u Divuljama i naokolo bilo više dobrih momaka i Zorić zajedno sa drugim trenerima namisli da nas pokupi u jednu ekipu i da načini meč s reprezentacijom Zagrebačkog garnizona. Javni meč. Zakaže se to negdje za drugu polovinu novembra i čak za ono vreme dobije dosta veliki publicitet. Novine donesu sva imena s nekim malim bokserskim biografijama. Zoriću i zagrebačkom treneru objave i slike. U to vreme u Zagrebu je vojsku služio i neki buzdovan Ognjanović iz Niškog Radničkog, s kojim sam se ja već 3 puta sreo. To je bio takav bokser kakvog je svako ko je imalo veze sa boksom imao morao da mrzi. On se ovako podboči, pokrije njušku do očiju i s levom nogom ispred sebe polako se primiče. Udaraj ga koliko hoćeš, podnosi on batine kao svinja i pri tom te nišani desnom. Ako te pogodi, glavu će ti odstrafiti, kroz konopce će te izbaciti. Mnoge je tako osakatio i ljudi su ga se bojali kao đavola. Ali to je stil koji je ko zna otkad pročitan. Bilo je bar 10 boksera u Jugoslaviji koji su nekako s njim mogli da izađu na kraj. A nas, trojica, četvorica, smo ga u svakoj prilici mogli čisto dobiti. Kažem, 3 puta sam se već s njim sretao i sva 3 puta sam ga dobio. Zašto su se u tom zagrebačkom listiću baš za njega toliko zainteresovali, ne znam. Tek tamo mu je izašla i slika i opširno su citirane njegove prognoze o meču. Pri čemu sam... kao njegov protivnik, naravno, na dnevni red morao da dođem i ja. Uglavnom, sada ta cepanica preko tog lista meni poručuje. Srediću Dušanovačkog lepotana, u formi sam, veli, kao nikad dosad i nokautiraću ga kao u prvoj rundi. Možda ću ga zbog publike pustiti malo duže. Ono pre, sudije su maminoj mazi pomagale. Nije to tamo možda baš tako pisalo, ali to je značilo. E, Nanu ti repatu, ti ćeš mene da središ. Dođe neki momak iz tog lista. Poruči ti njemu, kažem mu ja, da će dobiti batine kao nikad u životu. Moj Zorić vrti glavom. Dečko, takve stvari ne smiju da te nerviraju. Ti moraš da živiš svojim životom i da boksuješ svojim stilom. Ja ga blažim. Ma jok, nisam se iznervirao, ništa se vi ne brinite. A u sebi sad ceptim od besa. Ja, mamina maza, čekaj džibronjo, namestit ću ja tebe. Pamtit ćeš ti mene dok si živ. Treniram ja kao sumanut i noću bih gotovo čučao u sali. Najzad otputujemo u Zagreb, boksujemo na otvorenom, na Trešnjevici. Desila se topla ta jesen, naokolo sve krcato. Odmah ja jurnem, samo Seva, ne znaš ko više mlatara. Raja ne može da se snađe, pola minuta valjda oko ringa mu da čuješ. Onda odjednom urlik koji ni za vreme pauze ne prestaje. Mislim da sam ga u prvoj i drugoj rundi pogodio najmanje po 20 puta. Sva mu je njuška crvena, kao majmunsko dupe. Usne mu ovako natekle, ali izdržava svinja. To čoveka uvek pomalo deprimira. Udaraš u njega kao u džak, dok te ruke ne zabole, dok ti jezik iz usta ne ispadne, a stoka stoji i mlatara ti rukama oko glave kao maljevima. Pa ima li misliš se nešto što važi za tebe osim sekire? Grdi me Zorić u pauzi na sva usta. Ne tuči se, ne navikavaj se na to, ne dozvoli da ti isprovocira. Iz daljine hvataj poene direktima, ne možeš ti da izdržiš takve batine kao on. Mogu, velim ja njemu. Ušla mi voda u uši pa ga više i ne zarezujem. Vidjet ćete da mogu, bar onoliko koliko i on. Naučit ću ja njega boksu, najurit ću ja njega s ringa. U trećoj rundi osjetim da sam malo posustao. Bio sam pun snage, ali ko će da izdrži takvu tuču? Ipak i dalje ne uzmičem, samo puca. Odjednom, negdje sredinom runde, ja sam se uvek u eskivažu jako uzdao. On načini jednu veoma jeftinu fintu levom, a ja se nekako i prerano i previše trgnem. Koliko čovek od batina otupi, toliko mu živci postanu prenapregnuti i prosto mu natrčim na desnu. Još samo stignem da pomislim da sam pogrešio i ring se...
podamnom slomi na 4 komada i polako mi se spusti na glavu. I gotovo. Osjećam se kao da ležim u perini. Samo mi gore, malo u stranu svetli tačka reflektora, kao žuto zrnce bisera. Tek u slačionicu su me probudili. Sudija mi nije ni brojao. Odmah je utrčao lekar. Zorića poludi, samo što kosu ne čupa. Pa jesam li ti govorio? Pa to je vo, nije čovek. Ko s njim u batinama može da se meri? Jao budalo, unakazio si se. Jao budalo blesava. Ja se na onom ležaju samo ljuljuškam, kao na ringišpilu. Lekar mi pod nos gura kiseoni, klupka meš, pipka. Ipak nekako sednem, a u glavi mi sve nešto nije jasno. Najzad otvorim usta. Ako, kažem, bar sam ga izudarao. Vraga si ga izudarao, vrišti Zorić. Pogledaj se kakav si. Još jedan ovakav nokaut i možeš da okačiš šukavice o klin. Sem ako ti se ne sviđa da potražiš stan u ludnici. Jedva se odbranim od lekara da me ne pošalje u bolnicu, ali odležim tu boga mi valjda cela 2 sata. Onda nas, kao što je red i običaj, malo provodaju po gradu kao konje. Odvedu u neki bioskop. Ja bioskop volim, ali sad samo zevam. Živ sam zaspao. Ostanem u Zagrebu i da prenoćimo, a izjutra aj natrag. U Divulje stignemo u subotu, negde posle podne. Tamo me čeka neki telegram. Otvorim ga. Ništa ne razumem. Daj, molim te, kaže mlađem dežurnom, pročitaj mi ovo, nešto sam umoran. On otvori, čita. Dušica juče umrla nesrećnim slučajem. Sahranu u subotu. Mama i tata. Ja kažem, dobro je. Dežurni me gleda. Ko ti je to? Švesterka. Kažem, sestra. Rođena? Najrođenija, kaže. Jedina. Pa šta je tu onda dobro? Pa to, kažem. Stići ću na sahranu. Kako ćeš da stigneš, veli on meni, kad je sahrana danas? Osim toga, sad tu nema ni komandira da ti da odsustvo. I sestra ti bre umrla, shvataš li ti to? Kakvo dobro? Velim, ne znam šta mi je, nešto sam umoren. Idem da legnem. A ti, molim te, ako slučajno nađe komandir, sredi mi za odsustvo. Sutradan krenem za Beograd. Sve vreme sam u vozu prespavao. Mogli su ne da me pokradu, nego i pantalone i cokule da mi skinu. Stignem najzad. Na kući crn barjak. Keva u crnini zgrčila se i ćuti na šamlici. Ćale neobrijan, ispijen, tumara po dvorištu. Pitan ga, pa kako to bi? Ne znam, kaže. U četvrtak uveč otišla na igranku i cele noći nije došla. Nikad ranije to nije učinila. Ujutro, u petak, neka deca je našla u šumici. Obesila se o svoj kajš. Nije ni visila, tako, kleči. Ja izvalim, i šta joj je to budali trebalo? Ćale sagnuo glavu. Bila je gotovo gola. Sva je haljina iskidana. Jesam li zvali miliciju? Ne, veli. Dolazili su sami. Mi ništa nismo htjeli da govorimo. Ipak, ja ne kopčam bog zna šta. Posle podne dođe Draganče. Ćale me probudi i ja sam opet spavao. Jesi li čuo šampione? Pita me Draganče, a sam nekako izbečen. Šta mu je, pomislim, je li bolestan? Čuo sam, kažem. Šta joj je to trebalo? Njemu oči kao da malo pođoše na čelo. Ti šampione izgleda ne shvataš. Nezgodno mi je o tome da ti govorim, braći joj, ali... Nju su silovali. Ja ga gledam mrtvački. Nemoj da mi pričaš, Draganče, ti bar te stvari znaš. Koju žensku možeš da siluješ ako ti se ona ne pusti? Nisu to vratnice. Njemu preko lica kao da prođe neki grč. Šampione, šta je s tobom? Jesi li ti srake popile pamet? Kako ne kopčaš? Shvataš li ti? Silovali je. I ne mogu da ti govorim o tome. Nije se pustila. Sva je bila i ovako pokazuje rukom ranjava. Pa šta, kažem? Zar zato da se ubije? On me sad baš ozbiljno zagleda. Ti, Ljubo, izgleda nisi čitav. Ja se najzad malo valjda probudim. U petak sam imao težak nokaut. Sam mi je mozak pomerio. Ništa ne kopčam. Samo mi se spava. Pa idi onda pa spavaj, kad ti se sad spava. Ne viči ti na mene, budalo, velim ja. Gde si ti bio kad je nju svaki ciketan mogao da odvede u šumicu? On preblede valjda još više. Prosto mi dođe neprijetno. Mislio sam da si nešto petljao s njom. Draganče se stušti. Hteo sam, kaže, nisam znao kako ćeš ti na to da gledaš. Šta ja tu imam da gledam? Nema to veze. I sestra je žensko. Zar one zbog toga ne treba da se udaju? U tome jeste stvar šampiona. Ja nisam mogao da nasrećem na nju kao na druge. A nisam mogao ni ovako, iz neba pa u rebra, da joj kažem, udaj se za mene. Njoj je 17, meni 21. Ko se u to vreme ženi? Probao sam 2-3 puta da je povedem u bioskop. Njoj se to čini mi se dopalo, ali se malo pravila važna i nije ništa ispalo. Nadao sam se, bit će neka bolja prilika.
Dobro, kilavku kad si se nadao, velim. A to je stvarno ličilo na njega. On nije bio ni visok, ani neki nalickan lepotan, ali je zaista bio veoma simpatičan i prijetan momak. Međutim, nekako je bio odviše fin. Neka makar samo dežurno pokaže zube, on se odmah povlači i beži. Uvek sam morao da ga vučem. A i kao bokser je bio takav. Bio je, mislim, bolji od mene. Jedan od onih prefinjenih tehničara. Ali od tuče je bežao toliko da je to čoveka prosto nerviralo. Idi sad, kaže, pa se nada i dalje. Draganče ode kao popišan. 3 dana sam proveo kod kuće, malo šta shvatajući i samo gledajući gde je najbliži krevet. Jedino što sam uspeo da shvatim jeste to da mi se Keva potpuno izbezumila. Po ceo dan sedi zgrčena na šamlici. Ništa ne jede, noću ne spava. Tek sam se u jedinici malo opasuljio. Štrajbujem otuda mome prijatelju Drgančetu. Drganče, molim te, obilazi mi kuću. Kad sam otišao, Kevi mi je bilo zlo. Sva se bila izbezumila. I još Draganče nekako saznaj gde je onog četvrtka bio stole apaš. Dušica je obično išla u Božidarac. Saznaj da li je to veče tamo viđeni apaš. Gde je on sada? Mita Majmun to sigurno zna. Draganče mi odgovara. Ništa dobro, Ljubo, nemam da ti javim. Tetka Milinka, to je moja Keva. Isto je onako kao što si ostavio. Po ceo Božji dan ćuti, a kad progovori, priča o tome kako je uvek sve činila za tebe i Vladu, a za Dušicu ništa. Burazer ti se i dalje javlja. Ništa ne priča kad će kući. A Majmuna sam za ono pitao. Kaže, apaš je negde u sanatorijumu. Ne zna u kom. Veli da je on onda već bio otišao. Opet pišem Dragančetu. To Draganče ne može da bude. Apaš je u to vrijeme mora biti ipak bio u Beogradu. Ako je to uradio jedan čovek, to je mogao samo on. Saznaj je li ona to veče bila kod Božidarca i s kim je tamo bila. Kako se našla u šumici. Možda su je sačekali kad je išla kući, možda ih je bilo više. Ali iako je to učinio sam apaš, iako ih je bilo više, Majmun je sigurno umešan, on sigurno sve zna. Saznaj taj to Draganče, molim te i ne teraj me da ti nadugačko objašnjavam šta treba da činiš. Ne budi mnogo fin sa njima. On samo izgleda strašno, u stvari je plašljiv, 3 puta si bolji od njega. Nekad je imao jednu curu iz onog kraja oko Drvare na Voždovcu. Možda se i sada uveče tamo kreće. Mesec dana Draganče ćuti. Onda mi javlja. Šampione, bio si u pravu. Dušica je ono veče bila kod Božidarca s nekom svojom drugaricom Jelicom iz gimnazije. Igrale su celo veče. Pred kraj, kad su već htjele da pođu, pojavili su se Apaš i Majmun. Uzeli su ih obe i Jelica više nije vidjela ni Dušicu, ni Apaša. Stole je tvoju sestru izveo napolje, ko Bojagi hteo je da ispriča nešto tebi, svom starom drugaru, kao ti si joj nešto poručio. Što si upalio, ona je izašla. Napolju je levom uhvatio za mišicu, a desnom izvukao utoku. Prekrio je svojom bluzom i namistio je na slabinu. Tako su malo iznad Kikevca presekli Tolbuhinovu i Južni bulevar. Ona je išla, valjda se nadala da će mu negde usput umaći. I pored gimnazije Petar Drapšin strumičkom izbila na šumicu. Nije uspela da mu pobegne. Sutradan, čim se na Dušanovcu saznalo, Majmun je Jelicu potražio kod kuće. Ti se ne šali, rekao je, nemoj slučajno nekome nešto da pričaš. To nema veze sa Stoletom, on je bolestan i njih dvoje su se odmah napolju rastali. Ako slučajno nešto ispričaš, proći ćeš gore nego ona, ja ti za to stojim dobar. Ona se uplašila i ćutala. Sve sam to saznao od Majmuna, ne pitaj me kako, a Apaš se sada nalazi na Golniku. Hvala ti, Draganče, odgovaram mu ja, što si mi to saznao. I još samo nešto, pa si svoj posao završio. Kaži Majmunu, neka se glavom ne šali, neka te redovno obaveštava gde se Stole nalazi, jer ovaj sad može neku da pobegne. Neka se ne šali, jer ću mu šiju prekinuti kad dođem, a mogao bih i Stolete da obavestim, pa bi on tu stvar umjesto mene završio. Neka bira. A Pašu neka javi da ne znam gde se nalazi, ali da mu poručujem, bilo gde da se sakrije, kad tad ću ga pronaći. Neka mi se nada. Glava 12. Međutim, smrt se već bila naselila u mojoj kući. Krajem zive Kevi je postalo zlo, toliko zlo da su morali da je presele u bolnicu. Tamo je gledali, okretali mjesec dana. Onda kažu mome Andri, znate šta? Ona nije za nas. Ona nema nikakvo fizičko oboljenje. Sve smo ispitali. Vaša žena je u nekoj teškoj depresiji. Biće bolje da je uputimo na psihijatrijsku. Otac se užasne. Ona nije luda. Nikad niko iz naše kuće nije bio u ludnici. Nama se ćerka pre nekoliko mjeseci ubila. Još to nije preživela. Vodit ću joj kući. Nemojte, kažemo lekar.
to tako da shvatite. Ne idu tamo samo ludi. Ona više sama sebi ne može da pomogne. Vidite da više neće ni da jede. Ne, kaže otac. Vodit ću je kući. Ako treba da umre, neka umre kod kuće. Dovede je moja Andra kući. Posedi je ona tamo još mesec i sve gore. Pišem iz vojske momčalcu. Nemoj da se šališ. Vodi u bolnicu dok još ima vremena. Tamo će malo da je razdrmaju. Odvedu moju majku na Guberevac. I to je već proleće. Udesim nekako da me te godine ranije puste na odsustvo. Dođem u Beograd. Pitam oca. Kako je? Ne pite, veli. Ništa me ne pitaj. Odemo je u posetu. Sednemo na neku klupu. Oko nas se muvaju ludaci. Samo nešto šapuću. Nje nema. Zamolimo nekog bolničara da je javi da smo tu. Neka izađe, poručujemo. Malo zatim, evo njega vraća se. Kaže, neće. Pođite unutra. Uđem u neku sobicu. Srce da ti pukne. Kakva je? Ona sedi sama na nekom krevetu, bela u licu, veneju se na slepočnicama i obrazima plave. Oči joj nekako ušle u glavu, a nos postao ogroman. Kosa joj ispod marame potpuno bela i čak čini mi se pod maramom vidim retka. Umutala se u neku veliku košulju, sedi na tom krevetu, a noge kao štapovi, ruke kao trske, ni polovina od one žene. Obesila glavu, ispreplala prste na rukama i gleda neku sebi u papuče. Otac počne pored nje da spušta one drangulije što smo joj doneli. Ona podigne glavu na njega. Što si mi došao? I opet se sagne. Ćale se zbunjeno osmehne. Dobro, ako nećeš mene da vidiš, pogledaj bar da vidiš koga sam ti doveo. Ljubav nam je došao. Ona za trenutak usredsedi očima u jednu tačku kao da nešto sluškuje, pa samo nakrene lice ka meni. Ja stojim kraj vrata i uzdržavam se da ne zaplačem. I čak se čini mi se malo namršti. I ti si tu? Ladno pita. Priđem, pa kleknem kraj nje. Raspletem joj prste, počnem da je ljubim hladnu šaku. Došao sam, kažem. Javili mi da ti nije dobro. Ona izvuče ruke od mene, pomiluje me po kosi, pa opet sagne glavu i uplete prste. Šta ćete mi vi sad? Kaže. Otac stoji više mene i plače kao dete. Ne kažnjavam vam je tako, Milinka. 34 godine smo u slozi živeli. Decu smo izrodili. Vidi kakve smo sokole podigli. Šta tu sad činiš? Ne ostavlja me ovako, Milinka. Ona ne diže glavu. Poćuti pa tiho, tako da se jedva i čuje, govori. 34 godine, kaže Šandro. A ne kažeš 34 godine na muci. Celog veka, štrajkovi, otpuštanja, zatvori, nikad nisam mogla da budem sigurna da ću sutra imati nešto da vam skuvam da jedete. A koliko sam tek za vreme rata izrehtala, jedan ludak se uhvatio sa devojkama i boksom, druga dva ludaka s politikom, objasni im nešto, niste hteli da mi pomognete. Eto, u pravu si ti mama, kažem, mi smo krivi, mi smo za sve krivi. Ona kaže kao da se sama sa sobom nešto preslišava. Imala sam jedno dobro dete i njega sam izgubila. I to sve zato što sam bila glupa. Moja ženska pamet mi kaže, gledaj muške, oni su prvi. Muške gledaj, oni su budale, pameti nemaju, slabi su, ali su ipak glavni. Kako ćeš bez njih u kući? I mi? I samo blenem u vas i u ovoga matoroga. Mislim, ono je žensko, lepo, pametno, izvući će se samo. Zato sam i htjela da izuči školu. Niste valjda vi budale bili za to. Završit će, mislim, se školu. Naći će sebi muža. I eto ti, muški mi je i pokvarili. Nisam pazila. Ja samo što ne zapomažem. Mama, zašto tako govoriš? Zašto nas ovako kažnjavaš? Jesi li vidjela kad si polazila kakva nam je kuća? Ko još može u njoj da živi? Mama, molim te, bori se malo. Ja ću već iduće godine doći. Vlada će možda još i pre. Opet ćemo biti zajedno. Ona klima sebi u nedra. Kasno je sad za to. Kako možeš, pitam ovako. Mogu, kaže tako, jer više ne mogu nikako. Istrošilo se, doćeralo cara do duvara. Izađo smo posle ja i otac, pa koliko zamaknemo za kapiju, zagrlimo se i skičimo kao prebijeni kučići, ne zna se ko više. I okrećemo glavu jedan od drugoga, da jedan drugoga i ne vidimo i ne čujemo. Umrle, samo što sam se izmakao, samo što sam stigao u jedinicu, već posle 10 dana sustiže me telegram. Otac je posljednjih dana bio preneo kući. Nikoga više k njoj nije puštao. Sam je dvorio i pazio, sam je prao. Glava 13.
U to vreme ja sam stvarno tek počinjao da dolazim u punu snagu. Zorić danju noću sa mnom, krušku, džak i ostale osnovne stvari oni su imali već kad sam bio došao, ali onda on trča u komandu vojne oblasti da nam se negdje nabave štitnici za glavu. Ne znate vi, kaže, kakvog jasa imam u jedinici i boga mi dali mu. Otad gotovo svaki dan sparingovao sam bar po 5 rundi. Punim tempom, pazi mi na svaku sitnicu, gleda me sa svih strana. Tere me da boksujem na prazno, on legne na pod pa gleda kako radim nogama. Tere me da trčim kao atletičar, tere me da dižem tegove. Done u salu ovakvu grudvu plastelina. Ne, veli ovo, nema sedenja na prazno, gnječi to rukama, uzmi parčence i mesi rukama. Prebacuju iz jedne u drugu. Posle sedimo, čekamo na ručak i ja to premećem iz šake u šaku i mesim. Naučio sam, pa više i ne primećujem. Najzad, nekako baš pred Kevinu smrt, uspe da nas prekomanduju Zagreb. Mene s njim i još dvojicu. Tamo prekomandi vojne oblasti ništa drugo i ne radimo, samo boks. Do Kevine smrti posle onog nokauta još sam jedanput bio poražen. I to čini mi se zbog sudija. To se može desiti. Posle toga više nije jedanput. 4 puta su me uzeli u armijsku reprezentaciju. Sva 4 puta sam pobedio. Postao sam i prvak vojne oblasti, ali zbog Kevine smrti te godine nisam stigao da nastupim na svearmijskom prvenstvu. Iduće pretpuštanje iz vojske postao sam i svearmijski prvak u srednjoj kategoriji. Te godine na jednoj rang listi bio sam 3. u srednjoj kategoriji Jugoslaviji, iako još nijednom nisam bio dospeo do prvenstva Jugoslavije. Drugi je bio neki Perić iz Borova, koga bih ja, čini mi se, sasvim lako preskočio, a prvi Pavlić iz Partizana, jedan tipičan nokauter koji je tako udarao da ti je prosto i verke odvaljivao. Jednog Italijana je tako zveknuo da se ovaj više nije ni probudio. To je bilo pomalo smešno. Ja i Draganče Stojiljković nikad nismo izašli jedan protiv drugog, ni kategorija nismo bili ista. Ali kad bismo se zezali i navukli rukavice, da li zato što sam bio teži i što sam imao duže ruke, čuknuo bi ga malo jače i on bi odmah smicao rukavice. Ne mogu, veli s tobom. Isti taj Draganče, recimo onog Čauševića koji je mene deljao kako voliš, svaki put bez napora i problema sređivao. 3 puta sam pre vojske još u klupskim susretima u posljednji čas, pošto bi me Čaušević pojurio u polu srednje, nabio težinu i pobegao u srednju. Nikom drugom nego Pavliću, a Pavlić je stvarno bio pravi šampion. Tako me Čaušević nije bio ni do kolena. Prvi put sam izgubio, ali se šampion namučio sa mnom, a posljednje 2 puta bilo je, boga mi, nerešeno. Da sam ostao još godinu dve ili da me stari Perišić nije onako zeznuo sa vojskom, ne znam da li bi on i dalje ostao takav siguran šef u srednjoj. Ali kad počinješ mlaci, umeš malo da mlataraš rukama, imaš srca i pogotovo ako si u sto fair, čist bokser i imaš simpatičnu njušku, svi te podržavaju, svi su uz tebe. Onda ti nastaviš, počneš da pobeđuješ, probijaš se i odjedanput nisi se još ni osvrnuo, a već moraš više da se brineš nego da više da se braniš nego da napadaš. Te godine kad su me demobilisali, ja sam već bio napunio 24, tada su takve smatrali veteranima. Pa i jesam to bio. Nastupao sam još od 16. i odjedanput ja vidim, publika sve češće protiv mene. Pojavi se neki mališan, još musav, trti se nešto kao petlić, ni do kolena mi nije, ali publika gotovo više uz njega nego uz mene. Pobedim ga, ne zvižde, aplaudiraju, ali više njemu nego meni. A i čovjek se nekako iskvari, sam po sebi postane kvaran. Jeste to, brate, sport, ali onog trenutka kad si ušao među konopce, računaj s tim da ti je glava u torbi. Nema tu šale, nema milosti, zakačit će te malo nezgodnije, a onda samo možeš da se kaješ što nisi na vreme sebi zakupio parcelu na Novom groblju. U početku bio sam izrazi tehničar. U Beogradu sam jedanput čak bio diskvalifikovan zato što nisam bio borben. Izišao neki momak, koliko se pipnemo, ja vidim slab. Čuknem ga malo, on pade. Sudija mu odbroja. On zauze stav, opet ga kucnem, on opet pade. Opet uze sudija da mu broji. Odbroja i viče boks. Ja gledam u sudiju, čekam da prekine. On opet viče boks. Počnem da skakućem naokolo. Ja više ne nasrćem, on ne sme. Sudija nas prekide. Hoćete li vi da se borite ili nećete? Opet počnemo, opet ja ne nasrćem. Tek on, stop. Pa pokaza jednom ugao, pokaza ga drugome. Obojica diskvalifikovani. Zorić me međutim naučio da budem agresivniji, da udaram raznovrsnije i čvršće. I polako od tehničara ja postanem gotovo fajter, gotovo nokauter. Malo, malo pa nokaut.
Publici se to sviđa, ali Zorić koji me tome naučio sve češće me nešto zagleda, kao da mu se to ne sviđa. I vremenom to ti tako postane, kao neko ludilo, ne smeš da izgubiš. Zar sam se ja sve ove godine zezao da bih sad pustio da mi neki klipan tako olako naguzi majku, moram da pobedim. I kad te neki tip priklješti, kad vidiš da nema druge, zaigraš na sve ili ništa. Kad bi mi prigustilo, umeo sam da radim svih 9 minuta bez prekida, kao mašina. Posle bih u slačionici od umora gotovo u nesve spao. To, na primjer, kako sam Čauševića pred demobilizaciju prvi i jedini put pobedio na otvorenom zvezdinom prvenstvu, to je, mislim, zaista bilo da se čovek zgrozi. 3 puta sam ga oborio, prosto sam ga zamleo. To već više nije ličilo ni na šta. I nekako sam se ostrvio, sve češće udaram jednim mučkim udarcem, nekim skraćenim aperkatom po sisu u srce. To je teško izvesti, jer je srce obično dobro zaštićeno, ali ako ga levom gađaš u levu stranu lica, što također nije nimalo lako, onda on podiže levu ruku i ti ga ispod nje možeš pogoditi po sisu. Danas ja mojim momcima ovdje izričito zabranjujem taj udarec. Onda sam ga, međutim, ne samo koristio, nego i uvežbavao. To je stvarno strašan udarac. Najmanje što ti se posle njega može desiti jeste da ti se cijela ta strana za nekoliko sekundi gotovo oduzme. Za to vreme onaj može s tobom da radi što hoće, ali od njega možeš biti i nokautiran. I to klasičnim nokautom. Rad srca se odjednom poremeti. Dolazi do jake aritmije i padeš, polako i nepovratno. Ravno dozgo kao da si bez kostiju, kao kad se otkači od delo sa čiviluka, a boga mi može se i umreti. U trenutku, a ja sam ga, kažem, još i uvežbavao. Tim udarcem sam, sećam se, na svearmijskom prvenstvu pobedio nekog Mariborčanina Slamninga. Gledam tog lafa pre meča. Pred borbu sam uvek dobro gledao daso s kojim ću se susresti. Neki simpatičan, belomusast momak, visok, mršav, kao dugoprugaš, lice dugačko. Mislim se, ovaj će mi držati na odstajanju i daljine će me gađati direktima. Ima duže ruke od mene i verovatno ima osjetljiviju bradu. Počnemo. Ma kakvi? Kakvo odstojanje, kakva osjetljiva brada? Udara kao maljem. Gde me potkači, tu mi, čini mi se, meso otkine. I brz kao vatra. Ja njega zakačim jedanput, on mene stigne 2 puta. Ja njega 2 puta, on mene stigne i 3. put. Skakućem naokolo kao jarac. Ne vredi. Odjedanput ispaljujem cele rafale, valjda od po 7-8 komada. Svaki put me potkači bar po 2 puta. Au, ovo ništa ne valja. U pauzi ne mogu da se snađem. Šta je ovo? Još ovakvo čudo nisam sreo. Počne druga, sad idemo opreznije. Sad ja njega puštam da nasrće. Ide sad on i situacija se kao malo menja. Sad ja njega sačekujem i pomalo mu vraćam. Ali ne vredi mi to mnogo. Treba mi bar još 5 ovakvih rundi pa da dostignem ono što je on u prvoj sakupio. I nikako da mu napipam slabu tačku. Tek krajem druge runde nekako mi se samo za tren zgodno namesti i ja ga tim polu apertom malko kvrcnem. On izdrža. Nije to ni bio jak udarac, ali preko lica kao da mu prelete neki mali grč i neko bledilo. A tu uli si lafe. U trećoj ga isto tako puštam da napada i negde sredinom levom uspem da ga otvorim i desnom da ga punom snagom pogodim onda gde treba. On pobele kao kreč i kleče na kolena. I tako sa otvorenim ustima brekće kao kuče na vrućini. Onda ustade, ali sad ja njega jurim. Sad ja njega zasipam serijama. Mislim da sam ga na kraju pobedio ne za jedan, nego za frtalj boda. Glava 14. Svearmijsko prvenstvo se održi u Beogradu. Dođemo Zorić i ja i tu, kažem, budem prvi u srednjoj kategoriji. Zbog toga dobijem 10 dana nagradnog odsustva. Kod kuće gledam moga Andru, mrtav starec. Još pre nekoliko godina mi je ćorisao majice koje sam dobio u klubu i pravio se važan u njima, prav kao mladić. Nisam siguran, ali čini mi se da i žene pomalo jurio. A sad, odjedan put, ispred moje kuće sedi na pragu neki starac. Podbočio se dlanovima o kolena, kao da se plaši da će glava da mu se omakne među noge i ćuti. Povazdan tako. Meni to, iskreno da kažem, nije pravo. Nagazio sam na neku šolju i hoću da je dovedem kući. Malo sam valjda ispao iz štosa, pa mi nekako više nije zgodno da je vodim u šumicu i nikako da udesim. On stalno na pragu, pri Bogu kao neko kuće. Dobro bre ćale, kažem, što stalno tu sediš, idi malo prošetaj se, a njega penzionisali nekako baš oko Kevine smrti, nema nikuda da ide. On me pogledne preko ramena, ne ide mi se, kaže.
Ma, velim, stalo tu sediš, idi nekud malo, zaposli se nečim. Gde to valja toliko sedenje? On kaže, ništa mi se ne radi, aj ne mogu. Noge me izdale, ne mogu da stojim. Ja ga gledam. Ruke mu nekako došle bele, mrtvačke, kao da gvožđe nikad nisu ni videle. Dobro, kažem, kad nećeš, onda sedi. Ali što se bar ne umiješ, lice si nečim isprskao. On se pipne prstima, a oni se nekako ukočili i samo mu igraju. Nisam se, kaže, isprskao. To meni tako od kako umre Milinka. I nikako da se skine, ne znam šta je. Meni ga odjedanput dođe žao. Sednem pored njega, zagrlim ga. More matori, kažem, ne pravi se lud. Do juče si žene po Dušanovcu jurio. Što si se smrzo? Njemu preko usta lizne osmejak, a onda se odmah opet uozbilji, kao da se nešto zamislio. Bi mu to, sinko, kaže, sad se svača mu treba nadati. Bre, ćale, fol, zezam se, da ti mene ne iznenadiš, da ti meni ne spremaš neku podvalu. Svača mu se, veli, nadaj. Ajde, kažem, drži se još malo, nema više od 3 mjeseca do skidanja, a i vlada će sigurno uskoro. Šta ti piše? Ništa, veli, ne piše, isto onako, ne govori kad će. Dolazi jedan otuda od njegovih, ni ime mi ne reče, samo kaže, vlada je dobro i pozdravlja vas. Pa dobro, kažem. Kako vam je tamo? Dobro nam je, kaže, ništa se za njega ne brinite. A kad će kući? Što ništa o tome ne piše? Ništa, veli, više ne mogu da vam kažem, zbogom. Dobro, velim, kaži mi bar kako se zoveš. Nije, veli, važno moje ime? I ode. More, dobro, kažem, važno je da je živ i zdrav. Doći će. Za vrijeme tog odsustva sam za 3 dana osvojio i prvo mjesto na otvorenom zvezdinom prvenstvu. Zaista sam bio pun snage. Nikad tako dobar nisam bio. Onda sam u polufinalu u Čauševića pobedio. I Čauševića pobedio. Nisam ni slutio da tih dana stvarno u pravom takmičenju posljednji put navlačim rukavice na ruke. Zorić ne ode u Zagreb, ostade da me gleda. Stalno je negdje bio blizu mene, ali ništa ne govori, ni ne pokušava da udesi da mi sekundira. Kad se sve završi, proglasiše mene za pobednika. On me zagrli, čestita mi, ali vidim kao da nije baš presrećen zbog toga. Ti, kaže mi, iskoristi još ta 2-3 dana što su ti preostala. Pa dođi, ja idem noćas. Zašto noćas, druže kapetane? Ostanite sa mnom. Knjavat ćemo kod mene. A mi smo nekad zaista živeli drugarski. Ne, veli, moram da idem. Zdravo. Zdravo, druže kapetane. Ta 2 dana sam proveo muvajući se među dušanovečkim mangupima. Draganče također otišao u vojsku. Nema nikoga da mi pomogne. Gdje je Mita majmun? Raspitujem se. Nema Mite majmuna. Neku se ocelio izvan Beograda. I ne piše nikome čak. Pobegao, znači. Gdje je Stole Apaš? Niko ne zna da mi kaže. Svi sležu ramenima. I ne insistira mnogo. Čini mi se stvarno ne znaju. Najzad, nekako, uoči samog polaska, jedan klinac mi provali stvar. Stoletovoj Kevi je nekoliko puta nosio pisma na poštu. U Surdulici je Apaš. Promenio je 2-3 sanatorijuma. A od pre mjesec i po dana je tamo. Dobro je, bar sam to obavio. Glava 15. Vratim se u Zagreb. Prvih nekoliko dana se baš i ne lovim da idem na trening. Ali tako prođe i cijela nedelja, a Zorice niti pojavljuje, niti me poziva. Najzad pođem sam. Hoćeš da treniraš? Pita me on. Hoćeš da treniraš? Možda bih malo. Dobro, kaže. Radi sam, izaberi šta hoćeš. Ja počnem nešto da kilavim, nekako mi se i ne radi. I stalno mislim, šta je s ovim čovjekom? Prođe tako, boga mi, svih 10 dana. Ja kao gost, dolazim kad hoću, radim šta hoću, odlazim kad hoću. Niko me ništa ne pita, niko me ni za šta ne kontroliše. Zorica nekako stalno odmiče od mene, nikako da ga uhvatim, da ga pripitam šta je. Jedno večer kad sam se vratio na spavanje, susrete me dežurni. Ljubo, kaže, ima jedno naređenje za tebe. U roku od 48 sati imaš da se javiš u vojnoj pošti 15.39 u Nišu. Zašto to, pitam? Je li to prekomanda? Prekomanda, kaže. Zašto, kažem? Ko ide u prekomandu na 2 mjeseca pred skidanje? Ništa, veli, ne znam. Tako je naređenje. Sutradan ja sabajle potražim Zorića. Šta je ovo, druže kapetane? Jel idemo zajedno? Ne, kaže, ideš sam. Zašto to, druže kapetane? Zar nismo svugdje dosad bili zajedno? Jel to po kazni? Zašto po kazni, kaže on. A očima lažljivo vrlja naokolo. Ne znam, kaže. Možda zato što sam pobedio ili je vama samo bilo stalo da vam donesem pehar, a posle možete i da me najurite. Zar na 2 mjeseca pred demobilizaciju, prekomanda? Tamo ćeš se ti, kaže on meni, isto tako lepo snaći kao i ovdje. Ne ideš kao makar ko, nego kao šampion. I tamo ćeš trenirati. To sam ti već sredio.
Sredili ste mi da treniram. Znači, vi ste mi sredili da idem. Dobili ste trofej i sad više nisam važan. U redu, Ljubo, kad već hoćeš da znaš, ja sam ti, kaže, namestio da te prekomanduju. Priznajem ti to. I ljuti se na mene ako smatraš da treba da se ljutiš. Ali, druže, kapetane, zašto? Pa vi ste me načinili bokserom. Nisam, Ljubo, ne budi toliko skroman, kad to i nisi. Ti si već došao kao dobar bokser, ali onda sam ja još imao čemu da te naučim. Sad više nemam. Idi traži boljeg trenera od mene. To, druže, kapetane, nije razlog. Ni vi baš niste tako skromni kao što hoćete da se načinite. Niti sam vam ja ikad rekao da želim boljeg trenera od vas. Pa u redu, šampione, baš kad baš hoćeš da ti kažem, znaš, možda sam ja takav čovek, možda ja ne želim da imam takve boksere kao što si ti. Ja sam te i ono poslednji put ovde, a i sad u Beogradu gledao. I divio sam ti se, veruj mi, kao stručnjak sam ti se divio. Ali više te nisam voleo, sad se tebi više niko ne može suprotstaviti, niko ti pred pesnicu ne može izaći, a ja to možda ne volim. Kad smo ono pre dve godine počeli, ti si još rastao i ja sam uživao gledajući te. A evo sada, ti si možda već postao veliki bokser, a možda ćeš to tek postati, ali ja više ne uživam. Mislim da si se iskvario, mislim da si postao i suviše sujetan. Nekad si, baš se meni tako činilo, ulazi u borbu s namerom da pobediš ako si bolji i da izgubiš ako si slabiji. Poslednjih meseci ti više i ne pomišljaš da bi iko od tebe mogao da bude bolji. Takva pretpostavka za tebe uopšte za tebe više ne postoji, a to se meni ne sviđa. Kako bi, druže, kapetane pobedio ako u to ne bi bio ubeđen? I može li se uopšte postati šampion bez sujete? Ne znam, kaže, možda i ne može, ali ja u tome neću da učestvujem. Danas ti ulaziš u borbu s namerom da pobediš po svaku cenu, a to više nije sport, to više, Ljubo, nije boks. Gledao sam te kako si sad u Beogradu pobedio Čauševića. Neko drugi bi od onih batina umro. On je izdržao. Gledao sam te kako si ovde pre toga pobedio onog Slovenca, Slamninga. On, Ljubo, gotovo nimalo nije bio slabiji od tebe. Možda je čak i bolji. Ako je, druže, kapetan je bio bolji, što me nije pobedio? Pa eto, takav si ti, tako je, u pravu si, on nije bio bolji od tebe. Ali to možda samo zato što nije želeo da pobedi po svaku cenu. Ti si možda inteligentniji i lukaviji bokser od njega, ali ti si ga pobedio, moj šampione. I zato što ti se duša malo usmrdela. Čemu onaj udarac u srce kad znaš da se od njega može umreti? Čemu uopšte na ringu takvi podmukli udarci? Služi li to sportu, služi li boksu? Opet ću ti reći, ja se tebi kao bokseru divim. Ti imaš brzinu kao bantamaš, eskivažu kao velteraš, a udarac ti je kao uteškaša, a pritom si u srednjoj. Ko ti se može suprotstaviti, ali poslednjih meseci ja intenzivno imam utisak da ćeš nekog usmrtiti. Strahujem od toga. Ja, Ljubo, ne želim da budem trener niti nekome ko bi mogao da bude ubijen, niti pak nekome ko bi mogao da ubije. Ne zato što se bojim takvog rizika u boksu, jer u njemu takav rizik svakako postoji, nego zato što ne želim da učestvujem u pripremama za nešto takvo. Ti, recimo, poslednjih meseci tako reći ne silaziš sa džaka. Možda grešim, ali nikako ne bih hteo da sebi ikada prebacujem da sam bilo na koji način tome pomogao. U redu, druže, kapetan, rekoh, kad je već tako. On me zagrli. Ne ljuti se, šampiona, ti na mene. Možda ja zaista grešim, ali kažem ti, počeo sam da strahujem. Nije to potrebno ni tebi, ni meni. I onako bismo se u ostalom uskoro rastali. A ja ti zaista želim da se moja strahovanja ne ostvare i da postaneš ono pošto svoje vrednosti zaslužuješ. Ja sam u stvari ponosan što sam radio sa takvim sjajnim bokserom kao što si ti. Nemoj to da zaboraviš. Glava 16. Od Zorića odmah svratim u poštu. Pošaljem ocu telegram da me izjutra sačeka na Beogradskoj stanici. Zatim se izopraštam sa drugarima. Uveče krenem. Sutradan na stanici moj stari stoji na peronu, uštogljen kao da je pošao u pozorište. Napolju od ranog jutra vrućina, a on u šeširu, u nekom tamnom kaputu, pa čak i mašno vezao. I nešto ovako kao na tiganju drži u ruci. Šta je, bre, ćale? Malo ga zezam. Što si se tako uštoglio kao da si pošao na neku sahranu? Zar ti nije vrućina? Nije mi veli vrućina. Uopšte mi nije vrućina. Ovih dana mi je čak nekako pomalo hladno. Kako veli hladno? Zar na ovoj pripeci? On mi pruži onaj zamotuljak. Bolje što ne znaš. Na ovo. Šta je to, pitam? Burek, kaže, ako nisi doručkovao. Da ti je majka živa, bilo bi nešto drugo. Ovako, ja nemam šta drugo da ti iznesem. Meni gotovo udariše suze na oči. Hvala ti, kažem, što si se setio.
Takav je velik kod nas običaj. Pođemo malo po peronu. Sad ja držim onaj burek ispred sebe kao vruć tiganj. Mi tako, kaže, ideš u Niš, bit ćeš bliže. Jeste, kažem, bit ću bliže. I još malo tako žvalavimo bez veze. Odjedan put on mi veli. Ja sam bio kod advokata i u sudu. Sve sam svoje stvari sredio. Kakve stvari, pitam? A nešto mi ovako kao jaje, kao pesnica prođe kroz grkljan i leže na srce. Kuću sam preneo na tebe i na Vladu i one takse sam isplatio. Da se vi s tim ne gnjavite. Prodao sam svoje venčano odelo i moj alat i neke milinkine i dušičine prnje. Vi ćete sebi posle da kupite ono što vam bude trebalo. A moj ćale, kažem, šta ti bi, šta mi to pričaš? Čovjek na to mora da bude pripravan. Pa još ti nije ni 60. I zašto mi to uopšte govoriš? Jest, jest, veli, 61. Ali nisu tu sinko godine najvažnije. Srce mi je sasvim propalo. To mi je doktor Proleta skazao. Onda sam ga još malo i obilazio. Sad sam i to prestao. A u posljednje vreme nekako ružno sanjam. Sanjam sve nešto kad sam bio mlad. I Milinka me zove. Meni se malo razvedri. E pa ti zato, hej bre ćale, pa ti bar u te stvari nikad nisi verovao. Nisam verovao i ne verujem ni sad, ali to mene noć uguši i osjećam. Tome čovjek stalno mora da se nada. Ma ajde, velim, ne pričaj svašta, šta ti je sad to došlo u glavu? Osjećam ja to, kaže on meni. Možda će me stegnuti kroz mjesec, a možda kroz godinu dana, ali tu je, nije mi mnogo ostalo. Treba se nadati. Sve sam dakle glavne stvari svršio i grobarinu sam platio. Zakopaj me pored majke. Živi smo bili zajedno, neka budemo i mrtvi. A ti, Vlada, kad on dođe, nemojte po starom. Dosta je bilo svađe. Više nikoga nećete imati. Ti samo njega, on samo tebe. Što je bilo, bilo je. I oženite se. Čovjek bez žene je kao trupanj pored puta. Nemojte s tim baš mnogo da požurite, da ne pogrešite, ali nemojte mnogo ni da čekate. Želim vam da imate takvu sreću kao što sam i ja imao. Da sebi nađete takve žene kakva je meni vaša majka bila. Ja sam muknuo, pa ne mogu ni da zinem. Iznenaditi mene tata, najzad kaže. Ne znam, kaže, da li sam te iznenadio. Kod pošte sam na tvoje ime otvorio štednu knjižicu. Nekako sam skupio 30.000. To će biti dovoljno za saranu. A i da ti se nađe za prvo vreme. I dugove sam sve izmirio. Da te posle niko ne laže. I još, nemoj da mi praviš neku veliku saranu. Video sam, čak se i u novinama o tome piše. Neću to. Nije to nikakva proslava. Sarani me prvo, pa onda radi šta znaš. Dovedi posle cigane da ti sviraju ako hoćeš. Dobro, ćale, rekao. Lepo ti meni ispriča. To da znaš, kaže on, ako te sačekam i sve posle toga, to će biti čist ćar. Ako te ne sačekam, uradi tako što sam ti rekao. Aj, sad idem, želim ti srećan put. Hvala ti, tat, nisi me baš mnogo obradovao. Zagrli smo se, poljubi smo. Bilo je za mene, sinko kaže, i radovanja. I ode, i ode. Poguren sa onim crnim šeširom na glavi, u tamnom kaputu. Tako se, klimajući glavom, izgubi sa stanice. Ja ostadok onda držeći ispred sebe onaj zamotuljak sa burekom sa koga se cedi mast. Mesec dana docnije, nekako posle nekog nevremena, čas kiša i hladno, čas sunce i vrućina, pa onda opet neka kišurina sa grmljavinom. Moj stari jedna noć je umre. Nađoše ga tek sutradan. Komšiji se učinilo čudno što ne izlazi. Javiše mi. Ja dođoh i sahrani ga onako kako je želeo, zatim ostavi ključ iznad vrata, onde gdje smo ga uvek ostavljali, za slučaj da dođe Vlada. Pa iza kuće nađoh neke tarabe i u nakrstih ukucah preko vrata i prozora. Ima dok tog leta mnogo posla. U Niš sobom ponesoh civilno delo. Ni mjesec dana nije bilo preostalo do demobilizacije. Pred polazak samo još jedan put potražih onog klinca. Moj prijatelj je još u Surdulici. Glava 17. U Nišu sam se zaista dobro snašao. Valjda onako pre demobilizaciju nikome više nije ni bilo važno da me zbog nečega zeza. Trenirao sam, izišao sam čak i na dva egzibiciona meča. I koliko je dan skidanja bliži, ja toliko nervozniji. Dobar deo svojih stvari bio sam poneo u Beograd i tamo ih ostavio kad mi će umre ćalac. Malo što mi je bilo ostalo, četke za odelo i cipele, četkica za zube, jedna sveska, nešto pisama i pribor za pisanje. I veliki vojnički kofer, odelo, jedna letnje pantalone, košulju i majicu s kratkim rukavima bio sam doneo u sportskoj torbici.
Nekako se desi da treba da se svučemo baš u ponedeljak. Ja se tamo sprijateljio sa četnim ćatom, nekim ročnim podoficirom Stanićem. Zašto, Boga mu, pitan ga baš u ponedeljak? Zašto ne može da se svrši u subotu? Ne može, kaže, tada vam ističe rok. U subotu prepodne, međutim, mi predamo oružje. Vojska se nekako odjednom raspusti, razdrali. Niti više ko koga gleda, niti za koga zarezuje. Pa neko već je pijen. Uveče potražim dozvolu samo na 2 sata da nešto kupim. Donesem nešto za klopu i flašu konjaka. Zatim se nas trojica četvorica skupimo u Stanićevoj kancelariji. Sedimo i pijemo. Stanice, Boga mi, malo nacirisa. Ja se čuvam, a i nisam volao, navika. Sutradan u nedelju ujutro pitan ga. Hoće li se danas davati dozvole za grad? Hoće, kaže. Za se ne plašite da bi neko mogao i da se ne vrati. Može, veli, da se ne vrati ako hoće da produži boravak u armiji. Spremi je ti meni, kaže mu. A jesu li, kao uzgred pitam, popunjene bukvice? I bukvice i objave, kaže, i potpisane već. Samo da sutra predate uniforme i ćebad i voljno. Jesu li kod tebe? Kod mene, veli, malo čas sam ih dovršio. Ja odem u spavonicu. Poslednji put iščetkam uniformu i izglancam cokule. Zatim četke i onu torbicu u kojoj sam doneo delo zavijem u novine i bacim u đubre. Isipam pisma i hartije koje sam imao. Onda na drvljaniku kod kuhinje u sitne parčiće iscepkam drveni vojnički kofer. Niko mene i ne gleda. Svi bazaju naokolo kao ćoravi. Samo što me neki kuvar upita. Šta to bre radiš? Kad joj ti, veli mu, budeš odslužio 3 godine kao ja, verovatno isto tako nećeš hteti da te na nju ni kofer podsjeća. U spavonici gurnem staru uniformu pod jastuk, pa krevet lepo popravim. Boravnam, da nikome ništa na njemu ne bude sumnjivo. Bacim šuferice i obojen čarape. Zatim u klozetu ispod uniforme obučem civilno delo. Kragnu košulju zavrnem unutra da mi ne viri iznad bluze. Najzad svoje civilne cipele zavijem u hartiju i stavim u vojničku torbicu. Na krug izađem bez opasača i gležnjača, sa raskopčanim gornjim dugmetom na bluzi, sa šajkačom u džepu, torbicom mlataram u ruci. U Stanićevoj kancelariji se nešto vrzma neki soldat. Sačekam da ode. Kad on izađe, stane mirno, pa se proderem. Druže, vodniče, spreman sam za izlazak. On me pogleda. Zar nećeš da ručaš? Posle podne je izlazak. Ručat ću u gradu. Piši mi dozvolu. Do 11 uveče. On zavrte glavom. Dozvole se izdaju do 8, ali napisa. Uzmem hartijicu. Zatim iz džepa izvučem soma. Dlanom ga ispeglam na stolu ispred njega. Ovo, kaže, da popiješ sa drugarima. A on voli cujku. Majku bi za nju prodao. Za tolike pare, pita on, to je petomesečna vojnička plata, ali mora malo da tvrdi pazar. Nema veze. Pa hvala burazeru, kaže, zar ti posle podne nećeš s nama? A Soma već smota u džep. Neću, kažem, neću biti tu, a sad daj mi bukvicu i objavu. Kad to ču, on se prestravi. Jesi li ti lud? Di smem? Burazeru, veli, molim te, izvadi me. Ovdje imam jednu gelu, noćas mogu da budem s njom, noćas i više nikad. Sutra me više nema. Dobro, ali zašto bukvicu? Sutra budi s njom. Sutra joj dolazi muž. Ne, ne, ne smem. Zato se ide na vojni sud. Budi s njom do 11. Molim te, burazeru, shvati me. Šta mi je to do 11? To nam je posljednje i više nikad. On se malo pokoleba. A i onaj Somu u džepu šuška. Kako ćeš kad ni stvari nisi predao? Šta ćeš sa uniformom? Predaćeš ih ti. Poturi ih četnom starešini. A kad bude prozivka, mene preskoči. Ko će to u ovoj gužvi da vidi? Svima se žuri, i vama i nama. Kakav je bio strašljivac, naterao me da pođem u spavaonicu. Srećom, u njoj nije bilo nikoga. Da proveri da li su mi zaista sve stvari tamo. Ali još uvek ne pristaje. Jokveri, ne smem. Bolje ostani do jutra, pa izjutra dođi. Ja ću ti pomoći da uđeš. Nemoj, burazeru, molim te, treba svu noć da gledam na sat i da drhtim da li neću da zakasnim i da li ću moći da uđem. Bud drhtim od njenog muža, treba da drhtim još i od vojske. Nemoj da mi pokvariš. Jedva najzad nekako uspem da ga namolim. A i nije to sitna stvar. Izvučemo pasač ispod bluze, opašem se. Namestim šajkaču, zakopčam se. Torbicu sa onim cipelama dam njemu. Izađemo na kapiju. On kaže stražaru, sad ću ja da se vratim. Ali moja bukvica još kod njega u džepu. Koliko malo odmaknemo, znam ja šta njemu fali. Sratimo u neki bife. Popimo po neku, ja opet oranžadu. Platim somom. Uzmi taj kusur, kažem mu. I više nema problema. Usput svratim
Svratim u neki šušmuljak i tamo ja smaknem uniformu. Nekako je naguram u torbicu. Cokule ne mogadu da stanu, pa ih zavijem u novine. On ih uzme ispod miške. Večeras će mangupi, kaže mu, sigurno da zakasne. Ko zna dokle će da dolaze? Ti uđi u moju spavonicu. Pa krevet tako načini kao da njemu već neko spava. A izjutra ga pokvari. Biće sve u redu. On se sad više ne plaši. More biće. Niko sad više nikoga ne gleda. Idi ti samo i lepo se provedi. Pozdravi svoju curu. I dade mi bukvicu i objavu. Poljubimo se. U jedan sam već bio u vozu za Vladičin Han. Osamnaesta glava. U Vladičinom Hanu me sačeka neki izrnden autobus. Natovarim se na njega. U Surdulicu stignem negdje kasno posle podne. U glavnoj ulici već uveliko šetnja. Koliko siđem, odmah mi izmaknem izvan centra, osmotri malo naokolo. Kakva je to gužva? Pitam nekog Čiču. Jesu li to tuberani? Čiča kaže, ima i njih. Oni to danas imaju izlazak. Jes, kaže. A gdje im je taj sanatorijum? Pa ima kilometar dva odavde. Eno, vidiš gdje se završava glavna ulica. Pa odatle levo izbićeš na put za bolnicu. Dobro, zahvalim se Čiči. Okrenem se levo desno, negdje mora da postoji zaobilazan put. Zaputim se kroz neke sokake pored reke, pa stalno držeći levo izbijem na pijacu. Još malo napred i ugledam kolonu na kozu. Gore predamnom kao neka ulica. Stavim ruke u džepove kao da se šetkam, onako u košulji bez stvari. Tako valjda izgledam. Onamo se, pitam nekoga da proverim, ide za sanatorijom. Jest, kaže. Dobro, sad još samo da saznam je li moj prijatelj još uopšte ovdje. Pri kraju sokaka, već gotovo na korzovu, ugledam neku prčvarnicu. Iznutra mirišu ćevapi. Od jutros nisam ništa jeo, a nekako nisam ni gladan. Ali ako bih se tu zgodno namestio, možda bih mogao da vidim svakoga koji prođe glavnom ulicom. Tako i rešim. Osmotrim kafanicu, a ona ništa veća od jedne malo veće sobe. Niska, s malecnim zelenim prozorima. I učini mi se sve čisto. Nema ni mnogo ljudi. Zakoračim unutra i krenem ka šanku. Kad odjednom u uglu vidi sede njih nekolicina s jednom jedinom curom, piju valjda pivo, i među njima apaš, okrenut mi gotovo leđima. Ne vidi me, nešto žvalavi onoj ribi. Mene, kao da me neko iznenada udari ispod pojasa, odjedanput uhvati grč. Mišići na stomaku mi se prosto skupiše u gužvu i izamrsiše, čini mi se pokidaće se. I odmah mi se prišora. To je moja stara boljka. Ja nisam bio ni strašljiv ni tremist, ali pred svaki meč u nepoznatom gradu najprije se raspitujem gdje je pišaonica. Koliko mi je nastup bliže, toliko me češće juri. Svega me obliznoj. Prosto mi se bulja preznoji. Još mene apaš ne vidi. Okrenem se levo desno, pa kao da mi se nešto ne sviđa. Polako, toliko polako da mi se čini da mi za svaki korak treba po ceo sat. Iskoračim napolje. Odmaknem se korak dva od vrata, samo toliko da iznutra ne mogu da me vide. Je li me primetio? Okrenem se kao da gledam preko ulice. Ako jeste, poći će za mnom da proveri. Stoji mi Blaine preko puta. Fol nešto me tamo strašno interesuje. Čekam. Ništa. Niko ne izlazi. Za svaki slučaj postojim još malo, pa uza zidove, ne žureći previše, presečem glavnu ulicu. Ne mogu adne više da izdržim, obrišem se od znoja i odmah se iza nekog kućerka, nehajući za to da li me neko možda gleda, i šoram. A onda onom ulicom napred. Stignem tako i do sanatorijuma. Osmotrim kako to izgleda, zatim natrag. Negdje oko pola puta jedno mesto mi se učini zgodno. Sa strane je neko trnje, ali tako da se iz njega put može vidjeti. Dosta dobro mjesto, čini mi se. Sednem tu i sakrijem se i čekam, svaki čas šorajući. I evo ne prođe mnogo, pa tuberani počeše da se vraćaju. Idu u grupama, pričaju, šale se. Gledam ih onako izbliza, ljudi kao ljudi. Ne vidiš šta ih iznutra grize. Oko mene, kao neka plakasta skramica, polako se hvata suton. Još dosta toplo, prijetno čak. A negdje daleko, tiho, lelujavo, opojno, pevaju žabe i meni se ponekad čini da to neko naokolo vuče nekakvu zavesu. Može li ovako veče iko ikoga da ubije? Glava 19. Vratiše se tuberani. Nema ih više. Nikog nema više oko mene. Sumrak se unaokolo već dobro uhvati. Put se između trnja i drveća beli kao da su ga brašnom posuli. Čekam, sve nervozniji. Sa dlanova mi prosto pljušti neka ledena voda. Sedim, otirem ruke o pantalone i sve češće me nešto kopka. Da ipak odem, da možda ipak dignem ruke. I jesam li uopšte ovo ja? Jesam li to ja, ovaj čovjek koji večeras ovdje čeka da nekoga ubije?
Odjednom, negdje na putu pred sobom, iza nekakve okukice, začujem neke glasove, muški i ženski. Govore dosta tiho, ali naokolo tišina, sve odzvanja. Oslušnem bolje i učini mi se poznam ga. Poslušam još malo. Govore s prekidima, čas sasvim tiho, čas nešto glasnije. Pokatkad se nasmeju i sad sam gotovo siguran. On je. Više se nema kud. Šta je, tu je. Kleknem iščekujući i zureći kroz šiblje pred sebe i odjednom osjetim da mi butine i listovi podrhtavaju kao da mi je neko kroz noge pustio struju. Uplašim se od toga. Još jednom bacim oko na put. Glasovi su mi sve bliži. Pa brzo nekoliko puta duboko udahnem i opet sednem. Udarajući se šakama, žustro, snažno, počnem da radim masažu. Odmah kao da me malo popusti. Onda ustanem i sakriveno onda počnem da poskakujem. Otresam nogama. I već mnogo bolje. U to se na putu predamnom pojaviše dve prilike. Idu zagrljene. Odmah ga po hodu poznam. Onako širokih ramena, a uzena struka, odande mi izgleda vrlo visok. Ali taj dugi, mekani, elegantni korak ne može me prevariti. Duboko udišući, sačekam da mi se primakne. Sad ga već sasvim jasno raspoznajem. Još jednom udahnem pa viknem. Stole! Glas kao da mi malo prozukao. Oni stadoše. Šušteći kroz šiblje, iskočim na put. Stole, reknem, sad već dosta mirno, gotovo obično. Došao sam, stole. A paš me gleda, čini mi se iznenađen. Smače ruku sa cure i odmače se korak u stranu. Najzad kao jedva prevali. Zdravo šampione. To me potpuno umiri. Stole, opet kažem, došao sam. Zar mi se nisi nadao? Njemu kao da preko lica priđe neka senka, počuta trenutak. Nadao sam ti se, šampione, progovori, ali valjda ladan. Znao sam da ćeš da dođeš, ali nisam mislio ovako rano. I uspe i da se osmehne. Zar je rano, stole? Upitam i upadljivo pogledam devojku. Šta će ona tu? Ne vidim je sasvim dobro, ali čini mi se neka mlada, nežna cura i lepa. Nikad apaš nije hvatao gabore. On shvati. Ajde ti, kaži joj, idi, ja ću doći kasnije. Ona se kanda malo iznenadi, kao da zausti i nešto da kaže, ali onda valjda osjeti da to nije baš sasvim zdravo. Pažljivo me pogleda, pogleda opaša pa pođe. I nestade nam iza leđa, odlupka po putu. Stole i ja ostanemo sami, gledamo se. Nije se mnogo promenio, samo što je, koliko mogu da vidim, malo bleđi. Čak nekako izgleda i mlađi. Pa, kaže on, čujem da si postao odličan, bio si prvi i na otvorenom zvezdinom. Desilo se, kaže. On se podsmehnu. Finoća ti odovo je bila jaka strana. Ni ti, kažem, što se toga tiče, nisi sasvim slab, a kad si već tako dobro obavešten, sigurno si čuo i za ostale stvari. Znaš šta se sve desilo? On kaže, znam. Hoću ten trenutak i ništa više nemaš da mi kažeš. On me pogleda kao da nisam sasvim čist. A šta hoćeš da ti kažem? Ništa i ne treba. Majmun je meni za to bio sasvim dobar. Stole se osmehne. Mislio sam već da je to bio taj peder. Pa ništa, vidjet ćemo se mi. Sumnjam, kaže. Majmun je neku zbrisao, ne zna se kud. A i onako... Šta vrapči onako? Ništa naročito, pašu, došao sam samo malo da ti otkinem glavu. Pa mislim, nećeš imati prilike da tražiš majmuna. Mada to baš ne bi bila neka šteta. On se smeška. Tako je, znači? Baš tako. Možeš da zapališ ako pušiš. Dozvoljavaš? Aha. To ovako. A i dalje se smeška. Kao posljednja želja. Otprilike, kaže. Pa baš ti hvala. Strašno bi mi pištala jajca bez toga. Ne znam to. Ipak ti zapali. On usitni očima. Spalit ću ja vrapče posle, kad budem gotov s tobom. I sad da ti kažem nešto. Mislio sam da ćemo se sresti, ali ti si me ipak iznenadio. Još niko vrapče, a pašu nije pretio. Ni neko bolji od tebe. Još si ti sitan za mene. Zaboravio si da sam ti ja prvu ribu namestio. Zaboravio si da sam te ja i učio kako se mariše. Sad mi te već pun ševac. Sad te neću pustiti olako. Nasmijem se. Nisam, a pašu ni došao da bi me pustio. Ja tebe neću pustiti. Zapali ti duvan kad ti kažem. Bojim se, bit će ti posljednji. Vrapče, kaže on, i vidim da se nervira. Stvarno mi te pun ševac. Niko meni tako do sad nije pretio. Poli me, apaš, odgovaram, kita za to. Niko ti tako nije pretio, jer niko nije ni mogao. I nikome nisi kuću zacrnio kao meni. Zapali ti duvan kad ti ja kažem, dok još imaš vremena, neću te dugo čekati. On se pesnicom udari po butini. Tako me i tvoja sestra nervirala. I što ti je, prokleti čovjek, već 2 godine znao sam to. I da mi majmu nije priznao, znao bih, samo je on to mogao da bude. A evo, sada, kad mi sam reče, kad to čuh iz njegovih usta, meni prosto mozak otkaza, kao da me neko maljem udari u slepočnicu. Pa ipak je, znači, bilo, ipak je moguće. Jedva nekako uspijem da se malo oslobodim. Sigurno se najzad
Sigurno se najzad progovorim, zato i ubila od jada što te nervirala. Besan, on me gotovo i ne primećuje. Da mi je tada udario, bio bih njegov. S tolikim zlom se ne možeš tući. Ona je, kaže moj apaš, bila budala, zato se i ubila. Da je nisam probušio ja, učinio bi to neko drugi. Vrlo važno, bolje ja nego neka budala. Ona izgleda nije tako mislila. Zato je tako i prošla. Ona je, vrapče, reći ću ti, bila zgodna cura, nema šta. Ali zar ih je malo takvih? Riba, riba. Pa možda bih je ja i pustio, ali ona, samo što mi oči ne iskopa. Posle sam gotovo u gaćama otišao kući, svega me iscepala. He, pa čekaj, nanu ti upišanu, nisi ti jača od opaša. Iz inata je nisam pustio. 3 sata me mučila, ali je nisam pustio. Meni pred očima titra nešto crno. U redu je stola. A sad mi još samo kaži šta je to trebalo da učini da bi je pustio. Kad bi je stole pustio? On se od toga prosto zbuni. Prosto se nekako izbeči na mene. To potraje trenutak pa se zasmeo. Popustio bih je, veliki kikoćući se. Kad bih je probušio? Bio je to beskreno smešan vic. Nisam je ja valjda od božidarca vukao da bih je pustio. Poćutah pokušavajući da se sredim. Razmišljao sam o tome šta još da mu kažem, ali vredi li to? Negdje daleko opet začu žabe. Pa stole, sad više ništa ne treba da mi kažeš. Sad 3 glave da imaš, sve 3 bih ti otkinuo. Više nema vremena za pušenje. On se nakazi. Misliš? Eto, vrapče, nimalo nije lepo tebe. Tuberani umiru leto, kad cvetaju tikve. Sad nije leto, vrapče. Ponekad se apašu desi da i tikve zakasne. Tvoje su očigledno zakasnile. U redu, vrapče. Pa onda vidi, vadi šta imaš. Šta imaš, pucu, utoku? Ništa ja od toga nemam. Ne zaslužuješ ti da neko zbog tebe robija, a i tebi ne preporučujem da nešto vadiš. Sa kakvim đavolima sam se u posljednje vrijeme naučio. On steže pesnicu, poćuta malo. Ja ništa nemam, vrapče, šteta. Šteta što sam bio toliko glup. Šteta što te već nisam očekivao. Mislio sam da te neću vidjeti bar još nekoliko mjeseci, a toliko bi mi bilo sasvim dovoljno. Nije ja pašu baš nikakva šteta. I misliš, nemam nikakvu šansu? Baš nikakvu. Pazi, vrapče, da se nisi prevario. I odmah me udari. Dvadeseta glava. I nadao sam se, nisam se nadao. Malo me ipak iznenadi. Zamuti mi se pred očima, umalo što ne padoh. Otkučim unazad, odvrtim levim pa desnim direktom. I oba puta promaših, ali on se povuče, a meni poče da se bistri. Pa vrapče, smeje se moj prijatelj apaš, nisi baš tako tvrd kao što misliš. Ćuteći polako pođoh. Sednuše pesnice obojici oko glave. Obojice dobismo po 2-3 komada. Odmaknu se korak, pa počučnuh i kljucnu ga levom u pleksus, a desnom u bradu. On mi opet uzvrati, još jedan put me dobro uzrema. Ja opet korak nazad, opet čučanj i sad levom. Opet ga pogodih najprije u pleksus, a zatim pod bradu. Ali tako da ga samo malo pipnuh i ugrklen. Moj prijatelj stole odmah ka šljucnu. Pobeže od mene korak 2 i zastade. Začudi se, pobele. Stole, kažem, ni ti nisi tako tvrd kao što si nekad bio. On stoji ovolikih osvetljenih očiju. Preplašen. Grudi mu čujem pomalo šište. Ah, kurvo, kaže. To znaš? Sad mu je spas bio još jedino u tome da me brzo što preobori. Poleteo je jedan put i ja sam mu se izvukao. Poleteo je drugi put i ja sam mu se opet izmigolio. Već malo zaduvan, poleteo i treći put, izvukao mu se opet i tada duf. I sve snage ga pogodim u grudi. On zastade kao da ga neko podupre motkom za veš. Izduži se u visinu i zakašlja. Unutra kao da mu nešto prepuče. Saže glavu kao da nešto u sebi osluškuje. A lice mu u onom mraku nabreknu. Zatim pred sebe pljunu u prašinu nešto crno. Brzo čučnu, zatim na zemlju i maši se maramice. Obrisa usta. Zar opet, tiho gledajući u maramicu. Onda kao nehotice krete nekud pored mene, u bolnicu valjda. Stanem pred njega. Stole, još nismo gotovi. I sad pamtim njegove oči tog trenutka. Ćutke se vrati korak 2 unazad, zatim rukavom obrisa usta, pa se spremi da me dočeka. Opet polako pođem. Načinim fintu, pa ga levom 2 put, jednim za drugim, potkačim u glavu. Ništa strašno, ali on mi se refleksno otvori i ja opet duf, još jače nego maločas, u prsa. On se povede unazad i ostade na nogama, ali tada iz njega provali. Jeste li ikad vidjeli kako umiru tuberani? Kao da mu je nešto zastalo u grlu, stole se najpre dugo i oštro zakašlja. Već mi se učini da će od toga početi da povraća. Toliko ga je napinjalo, kad odjednom bljunu iz njega u širokom crnom činilo mi se penušavom,
kapjučestom lazu nalik na levak. Prskalo mu je vade i noge. Udisao je kratko, kao da štuca, hripajući, gotovo urličući, bečeći oči kao goveče. A iznutra bi ga već opet teralo. U kratkim pauzama, izmenjenim, tihim glasom, stole psuje udarajući sa pesnicom sa zacrnjenom aramicom u njoj po butini. Ah, majku ti u stranu, ah, mamicu ti gladnu, što i nju nisam dohvatio. Posle nekog vremena, kao da ga malo popusti, malo se smiri. Sagnute glave, kao da ga boli guša. Lica, kojemu se u mraku beli kao u glupog avgusta, od ozdome gleda. Sad bi, kaže, mogao da me pustiš, a glas mu krotek kao u devojke. Još mi imamo vremena ovo da rešimo, mrdnem glavom. Kad to apašu, misliš li da sam dolazio da bih te pustio? Jesi li ti moju dušicu pustio? I njoj nije bilo zgodno vreme. On ćutke još jedanput, polako, pažljivo obrisa usta, pa gurnu maramicu u džep. Još jedanput pođem k njemu. Uletim u pravo među pesnice, više ne mareći se za to što me po licu prosto kida u toj pravoj klanici od valjda pola minuta u kojoj od pesnica ništa nisam ni video, dok kašalj već opet poče da mu ne dolazi, ja ga pogodih i levom i desnom još nekoliko puta, kao da hoću da mu izvadim srce. On najzad pade i onda, okrenuši se na lakat, tim visokim kašljem koji ponekad izgleda kao da cepaš hartiju od koga bi se i zdrav čovek razboleo, probijajući mi uši, poče da toči i sebe. Ja stojim malo dalje i čekam. Nekoliko naokolo već polako postaje svežije. Mrak i tišina. Nigde nikoga i nigde na svetu ništa drugo osim tog kašlja koji mi probio uši. Između dva napona on se najzad osvrte. Čekaš, nanicu ti gelipterku. Čekam, kažem. Dobro, kaže, da ne čekaš mnogo. I nekako ustade. I dalje kašljajući, izbacujući one crne vodoskoke pred sebe, steže šake u pesnice i posrćeći krete prema meni. Odmakoh se malo. On pođe za mnom. Nanišani i zamahnu. Ja se izmakoh. On promaši i pade licem prema zemlji, kao da zabode usta u prašinu. Tuga spopade još jače. Napinjući se, klečao je na kolenima. I sa glavom u prašini uvijao se kao mačka koja se u grlu zaglavila kost. Gušeći se, činilo mi se, grizao je zemlju. Opet dugog čekah. On najzad podiže glavu. Lice mu je bilo izmazano nečim crnim, čiju sam prvu pravu boju danju poznavao, i šiljato i bledo kao mrtvaca. Još čekaš? Pa završio si posao. Bi mi ga gotovo žao. Nije do ovoga, rekoh, moralo da dođe. On se opet zakašlja, sačeka da ga to prođe, pa se nasmeje crnim ustima. Misliš, a meni vidiš nije žao. Da mogu, opet bih isto učinio. Sad pogotovo. Onda je sve u redu, kažem. Ja idem. I pođe. Tad on viknu za mnom. Čekaj, čekaj još malo. Zastadoh. Njega opet spopade dugo, tako da mi se učini da će se sada zaista zagušiti. Ipak negdje na vrhuncu, hraknuvši, opet iskašlja. Zatim se nekako upravi na kolena i još jednom začuh njegov tihi, isprekidani mrtvački glas. Boga mu, iznenada reče sasvim prijateljski, vidjeli ti nekad te jebene tikvine cvetove? Malo se začudih, ne znam, rekoh, ne sjećam se. On se osmehnu, ja jesam. Bilo ih je onda iza šumice, u onim kukuruzima. Bi mi neprijetno, šta će mu to? Sad idem, rekoh. Njega u to već opet steže. Zakašljavajući se i urličući, uvijajući se ka zemlji, on odozdo zaklima glavom. Idi, pogledah ga još jedanput i pođoh ka varoši. On ostade na putu urličući iscepanom utrobom i ogledajući se za mnom belim i skolačenim očima. Kad se malo odmakoh od nekud i šiblja, kao da se istrže iz nečije ruke, odjednom izlete neka ptica. Zalepreša u mraku krilima i leteći nisko kao avion, prepureći polete putem ispred mene kao da mi pokazuje pravac. Zatim iznenada svrati u stranu i odjedanput potonu u mrak kao da se utopi. Glava 21. Dva dana posle toga Stolet u Beogradu sahraniše. Ja sedim u kući i ne izlazim. Mulim se unutra kao bolestan. Ne znam u stvari dobro ni šta sam radio. Nije mi se išlo u preduzeće, nije mi se izlazilo na ulicu. Još manje mi se išlo u klub. Nije mi se čak ni kod kuće sedelo. Prosto kažem, muvam se levo desno iz kreveta u sobu, iz sobe u kuhinju. Iz kuhinje u dvorište, iza kuće, iz dvorišta u krevet. Poležim malo, pa opet isto. Ne znam šta sam tih dana jeo. Valjda se čak ni plašio nisam. Na to nekako nisam ni mislio. Kao da se sve ono sa Stoletom nije meni dogodilo. I o njegove sahrani saznadoh, u stvari tek sutradan, kad sam išao u vojni odsek da se prijavim. Odjednom petog, valjda dana, pošto sam došao nekako oko podne, a dan prijetan topao,
Ja čučim na pragu kao ono nekad moj otac, kad evo idu neka dva tipa iz policije. Poznajem ih obojicu iz kluba. Mene nešto kao da štrecnu, ali mislim se šta je tu je, boli me ševac. Oni se otud slatko smeškaju. Jedan od njih neki Rakić, malo već stariji, dosta pristojan čovek, veli. Zdravo šampione, kad si stigao? Zdravo velim, kojim dobrom? Ne odgovaram kad sam došao, ti to mislim se već sigurno znaš. Stari Perištić te pozdravlja, pozivate da se vratiš u klub. Već zinem da odgovorim kad primetim da je onaj drugi prošao pored mene i nešto se muva oko kuće. Posle onolikog ćutanja u mene nešto prosto zalaja. Što ti tu njušiš kao pas? Jesam li mi te pozvao unutra? Dasa se kao uvredi, odmah hoće da se bije, ovako rukom na mene. Velim, nemoj šalom da se šališ da me slučajno dotakneš. Otkinuću ti glavu dok trepneš. Stani onde, kod kapije. Ne bi on tako lako popustio, svašta bi tu bilo, ali i Rakić viknu. Ostavi to. I stvarno, što se muvaš? Stani ovde. Podvi Dasa rep, ode kod kapije. I šampione, kaže mi Rakić, šta veliš? Kažem, odgovaram mu ja, mnogo teže taj pozdrav kad ste vas dvojica morali da mi ga donesete. On se nasmeja. Mani to, ti znaš, tebe stari voli. Hoće da opet budeš kod nas. Ja kažem dobro. On me pogleda. Znači dolaziš? Kažem dobro, odgovorim. Zato što sam čuo šta si mi rekao. A to ne znači da dolazim. Dobro, kaže sad on. I šta da prenesem starome? Najzad i na mene dođe red da se nasmejem. Prenesi mu, velim, otkucaj i kaži da se ja u radnički neću vratiti čak i ako budem nastavio da boksujem. A mislim da neću ni to. Tako, velim? Tako. Dobro, kaže. Reći ću mu pa zdravo. Zdravo, velim. On pođe napolje pa se u kapi zaustavi. Fol nešto se setio. A je li bogati, čuli ti da nam je neko našeg prijatelja Stoleta paša ubio? E, evo ti ga, mislim se. Šta će da me uhvatiš? Znam za jadac i baš da ne robijem za paša. Ja nisam čuo, kažem, da ga neko ubio. Čuo sam da je umro u sanatorijumu. A on, jadnik, naivan pa se zbuni. Zar sam tako rekao ubio? Nisam primetio. Umro, znači. Umro kako sam čuo od tuberkuloze. Možda za to treba Sulji da zahvali. Kome Sulji? Ono milicioneru? A što njemu? Mnogo si, kažem, naivan. Prosto mi te žao. Siguran sam da ne znaš da ga je on probušio. A jes, kaže, zaboravio sam. A ti šampione, gde si ti u to vreme beše? Bio. Kad, velim? Pa sad, kaže, kad ovo umre apaš, 11. septembra. U armiji, vojna pošta 1539, Niš. U armiji, a taj ništo nije daleko od Surdulice, nije velim, pogotovo kad se leti avionom. A kad si se, kažeš, svukao? 12. septembra. 12. znači zakasnio si svega za jedan dan. Sumnjam, velim, da sam ikud zakasnio. Izašao sam tačno na vreme, ni dan ranije, ni dan kasnije. Ja, kaže, sigurno imaš i neku ćagu o tome. Imam, kaže, uđem u kuću pa izvadim iz džepa. Evo bukvice, evo objave. On uze, poče da ih okreće, prelistava i nešto pritom umla. Zatim ih vrati. Kao vrata, kaže. Ja držim onu u ruci. Kaže mi Rakiću, velim, je li to neka istraga? Imate li vi nešto konkretno ili samo ovako? Tabanate na prazno i čekate da se ulovi neki som, bilo koji. On ovako rukom. Ma jo, kakva istraga. Nema veze, nema veze s tim. Još se za to nismo odlučili. A i onako možda nam je neko u stvari učinio uslugu. Možda nećemo ni otvarati. A ja te pitam zato što mislim da si i ti možda zainteresovan. I tebe je on, mislim, dosta zadužio. Mene je on, kaže, i vodim računa o svakoj reči, stvarno dosta zadužio. Ali za to da li ćete vi otvarati istragu, ja se ne brinem. Šta bih se ja za to zainteresovao? Sulja je možda također bio jako zainteresovan za njega. Pitajte Sulju umjesto da ispituješ mene. Ih ispitujem. Samo onako prijateljski razgovaramo. A interesantno je tu, znaš šta? To što je Apaš bio izubijen. Bio ga neko to veče izgleda. I zamisli, s njim je to veče bila jedna devojka, bolesnica, neka Zorica. Pa izvedi ceduljicu iz malog džepa, Zorica Alčin. Ona je sutradan dala izjavu našim terencijima u Surdulici da su se njih dvoje rastali to veče na putu. I to zato što ih je prestreo neki mladić, tako lepuš, stovisok, s kratkom kosom, možda takvom kao da je tek izašao iz armije. Koga je Apaš nazvao nekim nadimkom, možda nešto kao majstor ili slično, možda šampione. Ne beše mi prijatno, ali slegnem ramenima.
A paš je svakome davao neki nadimak, on je poznavao mnoge majstore, vele majstora i šampiona. Ja, kaže Rakić, sigurno je tako. A on sam, zamisli, ništa nije hteo da kaže. Ko sam upitah, a Kosta kao da mi se malo uspravi na glavi. Pa paš, naišao neki seljak iz okoline s kolima i našao ga. Ja ga veli pitam... Šta si to radio, crni nesretniče? Jel te to neki bio? A on kaže, ma jok, pao sam sa drveta. Pa šta si tamo tražio? Zezao sam se, veli. I uzeo ga čovjek na kola, ali on mu tu u kolima i umro, baš pred samom bolnicom. Zagušio se, kaže Mrakiću, pa možda apaš nije ništa rekao zato što ništa nije ni imao da kaže. On veli, možda, možda, ništa ne tvrdim. Sve bi to tek trebalo ispitati, ali nešto se mislim, onaj visok momak s kratkom kosom, kao da je tek izašao iz vojske, da nisi možda to bio ti. A osim toga, jedan je šampion na Dušanovcu. Pre svega Rakiću odgovaram. To koliko čujem nije bilo na Dušanovcu nego u Surdulici. I nije bio u pitanju nikakav šampion nego majstor. A drugo, je li taj momak s kratkom kosom kao da je tek izašao iz vojske možda bio u uniformi? Kao da još nije izašao iz vojske ili u civilnom modelu? Ne, kaže, bio u civilnom modelu. He, velim, ja u to vreme nisam bio u civilnom modelu, nego u uniformi. SMB, kad već toliko razmišljaš o meni. A ako baš misliš da je bio neko iz vojske, onda će to verovatno biti neki general. Oni, čujem, svukud mogu i u civilnom modelu i u uniformi. Kako im je volja. Ja, kaže Rakić, sigurno je bio general. Sem, naravno, ako možda nisi dobio neko odsustvo. O, sigurno, kažem, budi siguran u to. Priča se o tome. U vojsci su veliki kavaljeri, pa kad im kažeš, molim vas, pustite me na odsustvo. Imam jednog prijatelja koga bih hteo malo da ubijem. Oni te odmah puste. Takva ti je vojska, veli on. A mi u svakom slučaju možemo i da proverimo da li si 12. još bio tamo. Sigurno da možete. Dobro, kaže on. Ne ljuti se ti na mene. Ja sam uvek bio tvoj navijač i opet bih hteo da budem. Ne ljutim se, kažem. Ti samo moraš da radiš svoj posao. Jeste, kaže. I došao sam stvarno radi onoga. Vrati se, bre. A istragu ne znam, možda zaista nećemo da pokrećemo. Nema to, Rakić, opet ti kažem, nikakve veze sa mnom. A u radnički se verovatno ipak neću vratiti. Ipak, kaže on, razmisli, zdravo. I odoš. 22. glava. Posle podne ja opet sedim na onom pragu. Nekako se nisam mnogo uplašio. Mislim se, onaj Seranja Stanić, ako ga budu pritisli, sigurno će priznati. Međutim, bar u prvo vreme, branit će me i nogama i rukama. Zbog toga što bi sam zaglavio vojni sud, sem ako me nisu ukebali odmah. Ali to ipak nisu. Da jesu, do sad bi stigla poternica. A i u vojnom odseku bi već sigurno znali. Ona cura iz Surdulice, iako je bio mrak i vidjeli smo se na brzinu, također bi možda mogla da me prepozna. Pa nekako me kažem i nije strah. U najgorem slučaju mogao bi da kažem da smo se pobili, osudili bi me za ubistvo iz nehata i nešto bi dobio za bekstvo iz vojske, ali za zboga paša da idem na robiju, malo li je što mi je kuću onako zacrnio. I tako, premećem ja to po glavi, kad odjednom kapija kvrc. Pogledam, uđe neka žena, mala, stara, u crnini, Stoletova majka. Dobar dan, Ljubo, sine, kaže. Ustanem sa onoga praga. Dobar dan, tetka Ruža. Ona zastade predamno. Drži se ovako za laktove, kao da je zima. Pa, Ljubo, sine, jesi li čuo? Ja sa ranih moga Stoleta. I gleda me pravo u oči. Sad, eto, baš nikog više nemam. Zaklima glavom. Čuo sam, tetka Ruža. Onda mrdnu rameno. Pa sad sam došla da te vidim. Vi ste bili drugovi. I opet me sitnim lažnim očima gleda ravno u lice. Kaže, mi tetka Ružo baš i nismo mnogo drugovali. On je bio dosta stariji, ali ako si došla, čekaj da ti iznesem stolicu. Utrčem unutra i stavim je da sedne ispred vrata. Međutim, ona ostade stojeći. Neću veli da sedim. Samo sam došla da te vidim. Nešto se Ljubo sine priča po Dušanovcu. Šta se priča tetka Ružo? Priča se Ljubo, kaže ona, da si ti to učinio. Podemnom kao da se otvori neka rupa. A ko to priča, tetka Ruža? Eh, ko priča? Ljudi pričaju. Ja rekoh kao ono jutro s policajcima. Ja sam u to vrijeme, tetka Ruža, bio u vojsci i da sam hteo, kako bih? Ne znam, veli ona, kako bi. Ti to bolje znaš. Ja samo kažem šta ljudi pričaju. I došla sam da te pitam, jesi li mi ti to, Ljubo, učinio? Tetka Ruža, kažem, ljudi svašta pričaju.
Ljudi, Ljubo, kaže ona, pričaju da si ti učinio zbog tvoje sestre Dušice. Kažu, moj stole je ona sa Dušicom napravio, pa si mu se ti osvetio. Dušu si ogrešio, Ljubo, sine, ako si to učinio. Ne bi moj stole to mogao. Ja oćutah. On je bio dobro dete. On je meni svaki put, sve dok se ne razbole, kotaricu na zadušnice na groblje nosio, a u školu dok je išao, takav je rukopis imao da mu se i učitelj čudio. Posle, uhvati ga loše društvo, ostavi školu. Ne znam šta, tetka Ružo, da ti kažem. Možda je on stvarno prema tebi bio dobar, ali ono s mojom Dušicom on je napravio. Grešiš dušu, Ljubo. Ne bi on to mogao, ne veruju to. Ja sam ga od litre mesa podigla i znam sve što je on mogao, a šta nije. Postade mi prosto neizdrživo. Ne znam, tetka Ružo, možda i nije. Ne znam više šta znam, a šta ne znam. Ona ne skida oči s mene. Pa Ljubo, sine, tako samo sam došla da te vidim. Ti više gotovo nikog nemaš, samo još Ladu. Ne znaš ni da li uopšte živ. Ja sad više, ama baš nikog nemam. Ako si mi ti to, Ljubo, učinio, dobro si znao šta činiš. Opet oćutah, nemam šta ni da kažem. I još da ti kažem, ako si mi ti to učinio, neka ti je Bogom prosto. I želim ti, Ljubo, da se lepo oženiš, da imaš samo jedno dete, kao ja, da ga podigneš i da nadoživiš ovo što sam ja doživela. I okrete se ka kapi. Zbogom, sine, zbogom, tetka Ruža. Dvadeset treća glava. To me prosto sahrani. Ta žena mi prosto glavu otkide. Uđem u kuću pa zatvorim vrata za sobom da me niko ne gleda. Sednem. I tako sedim, pa onda ne mogu ni to. Ne mogu više tu da ostanem. Ustanem, pogledam se u ogledalo. Tih dana se nisam ni brijao. Zarastao sam kao majmun. Izgledam kao ludak. Treba da se obrijem, a toliko sam bezvoljan i lenj da ni ruku ne mogu da podignem. Ipak se nekako i obrijem i umijem, obučem. Da mi je da odem nekome s kim bih mogao da popričam ili još bolje gde bih samo mogao da sednem i da ćutim. Setim se tetka Lenke, Dragančetove majke. S njom sam se ja uvek šalio. Ona me je volela. Sednem na trolejbus, odem do njihove kuće. Nje tamo međutim nema. Kao da je neko namerno udesio. Povrtim se levo desno, pa šta ću, pođem. I izađem u Varoš. Da mi je sad bar neku curu da sretnem. Nekad se toliko njih vrtilo oko mene. Gde su sada? Gde ćeš uveče da ih nađeš? Setim se jedne. Čemu bi ga znao zašto sam se baš nje setio? Bolje da nisam. To je stvarno bila jedna fina, pametna cura. Iako ni izbliza nije bila neka lepotica. Verovatno najbolja cura s kojom sam išao. Razume se, ja sam se već bio postarao da se ponesem prema njoj najgore što sam mogao. Setim se da je nekad imala telefon kod kuće. Potražim u imeniku, okrenem broj. Javi se neki stariji ženski glas. Molim vas, je li tu Smiljka? Pozovite ako je kod kuće. Odmah, kaže žena, sad ću je pozvati. Malo zatim, evo nje. Alo, Smiljka, velim, zdravo, ovde Ljuba. Da sam, misli, samo treba da kaže Ljuba i svi će od sreće odmah popadaju u nesvest. Koja Ljuba, veli ona? Pa Ljuba, kažem, Sretenović, onaj bokser. A ti si, kaže, što li si se ti mene u ovo nevreme setio? Zar je nevreme, pitam, jedva je šest. Ona kaže, nema ni šest godina, misliš, koliko ima otkako se nisi javio? Ne znam, kaže, koliko baš ima, sigurno dosta. 3 godine sam bio u vojsci, sad sam došao. 4 pune godine, moj Ljubo, veli ona, i nigde te za to vreme nije bilo. Znam, kažem, ali objasniću ti, vojska je to, nisam mogao da se javljam. A osim toga, svašta mi se za to vreme ispodešavalo. Svi mi po kući pomrli. Umrla mi Šveca, umrli mi Keva i Ćale, burazer mi u ćorci. Ajde, ako možeš, izađi da se vidimo, pa ću ti sve objasniti. Ljubo, veli ona, stvarno mi je žao što ti se sve to desilo, ali ti nisi obavešten. Ja sam se pre 2,5 godine udala i već imam ćerčicu od 18 meseci. Sad se baš spremam da joj dam da jede. O, izvini, kažem, to stvarno nisam znao. Izvini ako sam te uznemirio. Ništa, kaže ona, nema veze. Vidim da sam se ugruvao. Pa Smiljka, kažem, tek da nešto kažem. Nema veze što si se udala. Ako si raspoložena, ajde ipak neki put da se vidimo. Da malo prožvalavimo. Ona kaže, hvala ti Ljubo što si me se setio. Ali stvarno nema smisla da se o tome unapred dogovaramo. Srešćemo se mi nekad i bez dogovaranja. Dobro, velim, sigurno ćemo se sresti. Zdravo Smiljka. Izađem iz govornice i ništa. Malo me zeznula, pa šta? Pođe malo i odjedno mi sve postade nepodnošljivo. Ne mogu više ovdje da izdržim. Šta ću ja još ovdje? Pipnem se po džepu. Tu mi je štedna knjižica. Svratim u poštu, podignem sve što sam na njoj imao. Najprej sam mislio samo malo da se nekud maknem na nekoliko dana. Da odem recimo do Zagreba ili do Splita. Tek posle kod kuće drugčije sam odlučio. Obučem se kao da idem na neki meč. Džemper, trenerka.
Nešto sitnica i par veša strpam u neku torbicu. Sutrada na noć neki čilager, Slovenac iz nekog sela iznad Maribora, za 10 somova me je preveo preko granice. Tada se na granicu strogo pazilo, a ja sam bio suviše utučen da bih se dovoljno krio. Uopšte mi nije jasno kako me nisu uhvatili. Da bar jesu. 24. glava. Eto, tako vam je to bilo. To vam je gotovo sve. Sećam se kako je ti prvih dana izgledalo. Sećam se kako je izgledao sam taj moj prelazak. Taj čiča Slovenac, kome je svakako nisam bio prva mušterija, bio užasno uplašen. Svaki čas me opominje da ne pravim buku, a meni to gotovo smešno. Čega se matori, mislim se plašiš. Ne bežiš ti preko granice nego ja. Nekako nije mi se činilo da radim nešto što će odlučiti o čitavom mom životu. Bežim preko granice, pa šta? Ako je ovako mogu preći sa ove strane, isto ja tako mogu pregaziti sa one. Nisam razmišljao o tome da li ću se vratiti. Bio sam i suviše očajan da bih u tom trenutku za to mogao da budem sposoban. Ali negde u meni je čučala nada u takvu mogućnost. Nisam razmišljao, ali negde u meni je postojala vera u to da jedan takav čin kao što je ovaj odlazak mora da ima i svoj drugi završni deo. A on naravno može da bude samo povratak. Imao sam utisak da svi ljudi na svetu moraju to da razumeju. Ljudi, ja sam očajan. Ja sam zbog nekih stvari kriv, to je sigurno. I hoću i da platim za to. Ali ja vama ne mogu da kažem da se kajem što sam ubio paša. Nije on vredan ičije kajanja. Ne mogu ja to, ne tražite to od mene. Ja bežim zato što ne znam šta bih učinio pametnije. To sigurno i nije pametno. Ali ne tražite vi od mene da sada budem pametan. Nisam sposoban za to. Uhvatite me, zadržite me. Ja ću vam biti zahvalan. Ali ne očekujte da ću vam sam doći i da ću vam još reći da se kajem. Razume se, prva stvar koju su od mene u Austriji tražili bilo je da izjavim da sam pobegao zbog politike. Ja zbog politike. Može li to ljudi, kažem im, da prođe nekako bez politike? Ja nemam veze s tim. Ali gde su to do sad policajci bili ljudi? Može, kažu oni meni, ako hoćeš da te vratimo. Dam im izjavu. Naguraju me u logor. Tamo oko mene odmah počnu da se smucaju neki ljudi od kojih i Bog digao ruke. Dođe čak i neki novinar iz nekih novina. Krila da imaš, ne možeš da im pobegneš. A oni već nekako saznali i to da sam bokser. Objave mi tako tamo i sliku i svašta natrtljaju. Pobegao čuveni jugoslovenski bokserski šampion. Kažu, a kad sam ja to bio baš toliko čuven, on me pita, kako se žive u Jugoslaviji? A ja sam, kažem, sav bio gorak i tamo mu i odgovaram. Ali ja mu kažem, živi se dosta teško i on, hvala Bogu, napisao, u Jugoslaviji je teror, uopšte se ne može živeti. Kako ćeš to posle da ispraviš? Šta jedan emigrant u tuđoj zemlji uopšte može da ispravi? Ja u ostalom ni jezik nisam znao. 4-5 godina valjda nisam mogao da se pomirim s tim da sam emigrant i da je ta stvar definitivno svršena. Neprestano mi se činilo da će se jednog dana možda već, evo, izjutra pojaviti neko ko će me uhvatiti za mišku, opaliti mi šljagu i reći, mali, dosta si se zezao, aj sad kući. I ja ću mirno poći. Niko se naravno nije pojavio, a ja sam zbog toga čak nekako bio i pomalo uvređen. Umjesto toga, stalno se oko tebe muvaju neki mračni tipovi koji te tapšu po ramenu, zbog čega me vi to ljudi hvalite i koji te za nešto neprestano zapitkuju. Ja sam za taj jadac ubrzo saznao i bežao sam i branio se, ali kad kola ovako krenu nizbrdo, teško ih više možeš zadržati. Gotovo se nikako i ne možeš odbraniti. Branio sam se, kažem, iz Austrije sam samo zbog toga pobegao u Francusku i u Francuskoj sam čak jednog tipa zbog toga isprebijao, pa sam onda morao da odem još dalje, ovamo, u Švedsku. Ali kad sve to prođe, čovjek više nikako ne može da bude siguran da zna šta je stvarno radio i šta je vrijeme više odmicalo, sve više mi se činilo da sam ja tim ljudima tamo i hotomice i nehotice svašta trtljao, da mi je sve to negdje zapisano i zbog toga sam se osjećao sve gadnije i gadnije. Moja je to bre zemlja, kakva god je, i ako ona u nečemu ne valja, ti ljudi odavde sigurno je neće popraviti. Tek posljednjih godina ovdje malo sam se iz tih govana izvukao. Moja Inge mi je u tome mnogo pomogla. I tako sve to zajedno u čoveku i ostane. Nataloži se kao neko trulo, mrtvo đubre. Neka se u tebi bilo šta pokrene, pokrenut će se i ono. I vremenom to što si otišao prestane da te boli onako jako kao u početku, ali da te tišti ne prestaje. Ležeš uveče s tim u krevet, budiš se izjutra s tim. Ja sam bio bokser, a cijelog veka sam mašin bravar, zanatlija, ruke su mi sve što imam. To ti je otprilike kao da sam izgubio ruku, tako te i boli, kao kad je nemaš i mada je nemaš.
Poslednje što vidiš ležući u krevet, to je taj prazni rukav. Prvo što vidiš budeći se izjutra, opet je isti taj prazni rukav. I tako će ostati dok si živ. Navikavaj se ako ipak hoćeš da ostaneš živ, makar koliko ti srce pri tom pucalo. A rukavice više nisam navukao. Kad si bez ruke, to više ni ne možeš. Pre 4 godine ovdje u meni se opet beše probudila nada. Kad sam se oženio, postala sam švedski državljanin. A onda sam saznao za mogućnost da i za sebe i za ženu i dete dobijem još i jugoslovensko, takozvano dvojno državljanstvo. Svašta mi tada dođe u glavu. Opeče me ta nada. Podnesoh molbu dokumenata, a procedura je takva. To se pošalje u zemlju, pa ako tamo ne pronađu nikakvu smetnju, recimo nekakvu istragu, upisujete kao dvojnog državljanina. 2 mjeseca je trajalo čekanje, a onda me pozvaše u Stockholm. Dadoše mi dokumenta, čestitaše. Prihvaćeno. I behu ljubazni ti ljudi, ne mogu da kažem. Ali niko mi tada ne reče, ti si nama potreban, vrati se u zemlju. Razume se, bilo je smešno to i očekivati. I možda je čak, ja to čak i nisam očekivao, ali kući se odatle vratih prazan. A onda, baš te godine, nađu se valjda već drugi put sa burazerom Vladom u Milanu. Sedimo pred nekim bistrom i žvalavimo. Kad odjedan put on mi kaže, a tvoj prijatelj stari Perišić ti je tu, u Rimu. Iznenadih se. Kako u Rimu, velim, nije mogućno. Mogućno je, veli burazer. Odavno je prešao u diplomatiju. Već je valjda 1-2 tu ambasador. Posedimo još malo, već smo se i onako rastajali. Pa natovarim ženu i dete u kola. Pojurim. Sutradan pre podne potražim ambasadu. Obratim se nekom čoveku tamo. Druže, kažem, ja živim u Švedskoj i ovdje sam na proputovanju. A stari sam prijatelj sa drugom ambasadorom, Perišićem. Molim vas, hteo bih njemu. Tip me gleda. Vrlo bih vas rado, veli, prijavio, ali drug ambasador je baš juče otputovao u Jugoslaviju. U Jugoslaviju? A kad se vraća? Pa, veli, neće skoro. I on ima odmor. Ih, majku mu. Ništa, šta ću, pođem. Tip me pita. Što mi bar ne ostavite ime da prenesem drugu ambasadoru koga je tražio? Neka, kažem, doći ću ja drugi put. A možda ću se javiti pismom. Vratim se u Švedsku. Stalno se mislim kako da se nađem s tim čovekom. Nekako mi je drag. On mi je naneo možda isto toliko zla koliko i stole. Ali opet i nije. Sve sam u stvari zaboravio. Ne znam, zapravo, ni šta bih razgovarao s njim. I tako kolebam se, da li da mu pišem. Hoće li da me se seti ili će možda ipak biti bolje da odem. Nekako nisam mogao odmah, da odmah posle odmora tražim novo odsustvo. I tako prođoše valjda 3-4 mjeseca. Odjednom jedno večer kad sam se vratio s posla, zateče me Vladino pismo. Stari Perišić je, veli, ovih dana umre u Rimu. Prekjuče je sahranjen u Beogradu. Te noći Inge i Jarna sklonih na spavanje. Pa ostadoh sam u kuhinji i napih se kao svinja. A onda nekako ružno posrnuh, razbih rukom staklo na vratima i gadno se posekoh. Krv samo lije. Preplaših ženu i dete, jedva sam ih posle smirio. I tako mi to propade. I ne saznadoh nije li istraga zbog stoleta uopšte bila otvarana. I otad mi u stvari ostade još samo jedna, dosta mračna nada, da će najzad izbiti neki mali, pametan rat. Jer dođe li do toga, tada će me sigurno pozvati i ja ću čisti, bez potrebe da se perem, mirno moći da se vratim. Ali kad danas, evo, u ovom glupom svetu više nema ni pametnih ratova. Eto, više nema ništa. Sve smo ispričali. Sad idem, brinuće mi se žena. Ovdje ima svakakvih životinja, kao u nekom rezervatu, čak i četnika i ustaša. Pretukli su već nekolicinu naših. Zasad na boksere još ne nasrću, ali ona se ipak plaši. Arne, polazimo. A vi, ako nekad odete na Dušanovac, pogledajte ga dobro. Čujem da se dosta promenio. Ako, tada ćete se možda setiti da ovdje živi jedan čovjek koji kad stoji, kad hoda, i kad se smeje i kad spava, plače za njim. Jedan čovjek koji još može da se uzda jedino u rat. Kraj.